trafikom inform blati, socijalizam kod nas će procvati. Udarnički svaki dan se radi i u pravom smislu zemlja se gradi. Kraljete nas ovesti ne mogu, gdje naš narod čvrsto drži slogu. Što je više kleveta i laži, Tito nam je mili i draži. Teči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Geri, jako se bel da! Nema da prska, nema da prska! Jugoslavija! Jugoslavija! Go! Ko je krvlju steko sve? 48. reko ne. Pa ovo više. Politiku svoju tera. Bez Rusa i bez Amera. A ova je ovaj više. A kako je stvar? Ovo je ko, više kod dnevnik da čitao sa opštenje dnevnika. Majko, milo, ovo je bio bilo inče Bisera Ventalanta. Bisera Ventalanta. Palim Varburga. Da, Bisera Palim Varburga Inić. Kraće. Da se, da, ako ne znate dačo koliko Lanta Tanta Tanta niće ja ima, samo kažete Bisera Palim Varburga niće. I onda ćete znati tačno njeno prezime. Koja je bila u nekom fazonu. Mislim, ovo je dosta, ovo, mislim, ovo su decenije nakon Informbiroa. Opevanje dobre, ali vjerojatno 70. Zato što bi rekao po ovom progresivu. Ovo je teško, ovo je teška korna grupa. Teška korna grupa. Ja mislim da ovdje stari dvorski ovaj muzičar Bata Kovač ima nešto je sigurno da je radio sa ovim. Dvorski synthesizer Gia. Dvorski, ovaj, kako se to kaže, Hemond Gia. Pa jesi, Hemond Gia. Ma da, da kažu stariji ljudi ga često brane kad ga mi pljujemo, ali dobro. Uf, majko Božija, kakva stvar, šta kažete za ovo? Znači, ovo je pesma koja je potrebna u ovom trenutku. Ova pesma je odlična, kažem ti ima jako dobro. U okviru dobro naše kampanje Bring Back the Naked Island. Strašno je, strašno je, kao da imaš osjećaj
Znaš, kad krene pesma, počinje kao ovaj, početak dnevnika neke godine tamo, znaš, ono, pošto što ne kažem, ono, Homer Paraplegi napisao. Slušaoci ploče, da, ovo su vijesti za 13. jun 48. na nadaljne sjednici Centralnog komiteta. Dobra kritika istoka i zapada, isto vremena, razumiješ? Teška nesvrstanost. Nesvrstanost, hard non-alignment. Nesvrstaniti. Yes, hard nesvrstaniti. Mm-hmm. Predivna pesma je koliko jedno 7 minuta, ono, izravnog prenosa. Nema, kakvi, no, nije 3 minuta, sam što se tebi čini. To je najbolje kod užasnih pesama, imaš osjećaj da traju predugo. E, nije, nije Valentalić, nego Sveto Trifunović. Ove, što je više klaviti laži, sve smo bliži generalu Draži. Majko moja, pa ovo je suštinski, ovo nije Vučić Aleksandar, samo što autor ima fond reči čoveka prosječnog intelekta i dobro barata njima. Mm-hmm. Jeste, sve je teško. Znači, mogu bi Vučić sad za sljedeću, za ovu svoju kampanju. Gotovo, sad je služba čula pesmu, precrtaj Tito, piši Vučić, zovi biseru da prepa. Pa, a sutra malo, sad će biti obrnuto, pa sad će biti 2022. koji mnogo puta pre toga Aleksandar Vučić je lizo rusku bulju ali ni... Putinu puši dok mu liže jaja. Ne može tako, menja se. Si vidio informer počeo da piše. Svi informer samo krenuo. Da, krenuo, pa kažem ti. Ja mislim to neki, da je to Stanford Prison Experiment na otvorenom. Taj, to što oni radi ljudima u Srbiji. Ne znam. Znači to je bukvalno Stanford Prison Experiment. To je... Za sada ne znam baš, ali ono, mislim, Vučić je obrnuti Tito. Ja. Kao što je Tito znao da izbjegne da dobije šamar od bilo koga, ovaj dobije od svakog. Vučić je ono kontra Tito, razumiješ, dobio batin od svih. Jesam, onda dođe pa si življa u porodicu, u krugu porodice. A to smo mi. A to ti kažem, to je problem. Kaže, vraćam se jutro s posla i prođu pored 6 pumpi, niđe nikog. Izgleda ludilo prestalo. Ove, to je ludilo koje je neko isfabrikovao, ja ne mogu da razumijem to. To potpuna ludila ono, koje se prave. Iz nekog razloga neko uzeo i to počeo da... Pričat ćemo o tome, to mi je onako bio... S tim sam otišao, s dve misli sam otišao u krevet. Jedno je, nađite one s kamiona koji sipaju one građevinske balaste ovaj gorivo. I druga je, ono, molim vas, nemojte pogoditi nuklearni reaktor dok spavam. Ha, da. U Zaporožju. Možda bolje pogodite dok spavam. Ili bolje pogodite dok spavam. Pa ne, ali nemojte pogoditi, mislim, ja ne razumem, pa, ali strašno. Oni... Ali čeka, oni će najebati od toga. Ja ne shvatam uopšte, znaš kao, oni će prvi najebati. Ne samo Ukrajina, najveći Rusija. Ja ću ti kažem nešto drugo. Istina je da taj uspio sam malo da se da. No, ja sam se ne može da se ne bi to moglo tako. Ne bi eksplodirao na taj način, ali je da, znači, zato što je ugašena. Ugašen je na plus je to druga vrsta reaktora u odnosu na Černobil koji ima neku, mislim, da bi ga Rusi ono da bi Rusi napravili nuklearnu eksploziju ono kao ogoljenog jezgra. Prvo to jezgro nije ni vrsta jezgra kao što je u Černobilu. Ne može na taj način da ode dođevola. A ovaj drugo oni su im ono i bolje zaštićeno i pošto 10 puta jači pravi da je to elektrana koja pravi 10 puta više snage od Černobila, samim tim i 10 puta bolje sazidana i drugo ne može da se ali mislim ideja da ovi namjerno tamo gađaju da prave oni zapravo šta rade. To je Putinovo novo pokazivanje koliko je lud svet. To je zastrašivanje. Pa da. Ovo, Zoli je poslati u prve redove u Ukrajinu. Ova pesma je toliko sranj da ne pomaže ni veličanje druga Tita. Inače, Zoli je od onih likova što kaže da je SFRJ najbolja zemlja na svetu ikad. Kaže ovako, opa, komunistički Christian rock, Jugoslavia, ob senka vele, talenta. Ovo je bisera. Ovo je bisera bila. Ja iskreno kažem, mislim, znam kako je hipi pokret pogrešno svaćen u Jugoslaviji. Lizanje predsjedničkog dupeta na sam glas, a danas isto grozota, izneverovao sam. Smrt svakoj vlasti na svijetu. Ali senku ne znam kako izgleda, to sam te da kažem. Kako ne znaš senka, Zafirova supruga. Zafirova supruga, ja mogu sjetiti su ja sam mislio da su ne bili znakinje. Kao Eleonore i Izolda Baruđija. Da. To sam mislio kad sam bio. Ti si Baruđija. Stvarno ova dobra, Udvornička pesma je stvarno nešto što se neguje u našem narodu. Kako ne. To je prelepo, kako to, ono, kako ne. To nekako... Menjaš tekst, ostaje ista muzika, udvornička kako muzika. Kako je to nekako, ne znam, mislim, baš je to nekako, kako umetnik živi sa sobom kad piše ovako vlakačke pesme, čak i kad je na strani s kojom se ja slažem, baš je nekako je grozno. Da, grozno je, ali vrlo nekako je grozno. Saši je, litru vinjaka otpeo i posle se pravi lud, ne znam. Da. Za ovo sranje Ukrajini krivi su Horvat, Rasta i Đuričko. Da objasnim, da je Putin uspio da izrasti još 15 godina i da se svakog jutra kad Šora hvatao za Benčinu umjesto za Đurička ne bi bilo rata. Pričam iz iskustva. Pozdrav u najveći nuklearnoj centrali u Europi. Dobro vam ovo posljednje jutro kurati drugari.
Juče mi kolega kaže sakupljamo 200 dinara za osmomartovski poklon šefici. Našu grupu od 30-ak radnika uglavnom čine žene od 35 do 65 godina, pa mi je debilno da šefici kupujemo poklon. Jebeš 200 dinara, ali ovo je takav promašaj pojente. Valjda ljudima ostao 8. marta čvrsto povezan sa ženskim osobama od autoriteta, kako? Pa u odsustvu mame i učiteljice kupuju šefici poklon. Mm-hmm. Dakle, što ne kupite koleginicama tim, iz te vaše grupe, nego mora da bude žena od autoriteta da bi i oni kupili poklon. Nego mora biti u vlakački. To je dan, pa da, kao, to nije dan žena, to je dan žena od autoriteta. Da, da, da. Mislim, ako je slučajno, što naše društvo, eto, desi se ponekad. Jaj, da. Kaže, ajmo, liter krvi, litar goriva, hrani sina, pa šalje na pumpu, redovi se skratiti ne mogu. Ja sad će krenuti ona pumpađija, ovaj, i ja rađanje automobilizma i čuveni sketch top liste nad realista, ono pumpađija, pumpaš moj. Kaže, dok sam ja živio u Hrvatskoj, rifle je bio sinonim za džins, tako se govori o džins, kao digitron što je kalkulator. A kažem ti, zavisi gde, u kojim delima, da, pretpostavljam, da je u Zagrebu tako ili si u nekom, zavisi u kom delu Hrvatske, to sam te da kažem. Rifle su bile po selima u Vojvodini. I to je jedan deo, je, naš ono. Kod nas su govorili ovi farmerice. Kako umetnik živi posle pisanja udvoričke pesme? Pa lepo plače dok maže duplo Rio Mare. Da, da. Meni jasno kako veliko što im pišu te pesme, ne zabranje emitovane. Pa to je toliki blam. Oh, pinch you so tasty. Oh, pinch you so tasty. To je to. Jede se, jede. Jede ovoga jastoga. Kad Homer je svoj ljubimca jastoga, da, pinchija. Znate da Rambo u trećem delu sam izvadio žezu iz rane, odprljio metak i sipo barutu rano i spalio vatrom, čisto da znate. Kako neću, u trećem delu? Mm-hmm. Čekaj, koji je treći? Treći deo je... Natočim pun rezervoar. Protiv Rusa u Afganistanu. Da, pa zrušim. Sa talibanima. Sa talibani, da. Natočim pun rezervoar, ako pukne, pobegnem 1000 km i tamo lepo umrem. E, dobro jutro, ja sam pojao dobar burek ovog, znači danas je burek u pravoslavnoj pekari bio u takvom ekvilibriumu, sve savršen odnos sira i testa, plus onaj neki predobar ukus samog testa. Ja pitu krompiruša, odlično, pita krompiruša, to si jutro. Kao nikad, da, samo što je, to bi rano sam ustao, pa šta sam navatao, ali sva sreća krompir je već bio spečen. Nego je poskupilo sve u pizdu materinu, to je malo zanimljivo. Majko Bože. U pekari, skupo, znači kad ženi koja prodaje u pekari kaže ja se izvinjavam što ovo liko. Nekoliko bi ne razmišljao. Ja kažem da vi ne treba se izvinjavate. Juče sam mlađi razmišljao tako o situaciji, imam dva pitanja da mi se objasni. Kaži mi odmah, što mi objasni, ja sam pa to tokom emisije da spavam. Tokom emisije da vidim, to ima da mi prometija nas objasni. Ne, prolongiraš. Ima nešto što mi nije jasno, a tiče se pa, matematika. Jedno je ekonomija, druga tehnologija. E vidi, ekonomiju razvaljujem, tehnologiju ubijem. Tako da ti mi samo drugi, pa čisto da i drugi učestvuju. A, okej, okej. Ne bi da ti sve znam, onda ja uzmem sve. Ajde neka podelimo s celim razredom, u redu. Možemo reći i dobro. Moj strika i sad kad moje klince vodi da im kupi nešto za rođendan, kaže ajde deda vas vodi da vam kupi rifle. E, pa to je odlično. Joj, Srbi, da kupujete sve za 8. mart, poskupit će sve. Pitanje da će Srpkinje da daju vaginu po staroj cijeni, jedino predsjednik da urgira. To je odlično, to je odlično večerski stvar. Da zamrzne, da zamrzne snošaj, cenu snošaja. Da zamrzne cenu snošaja. Da. Dobro vam jutro, napolju je minus jedan. Ladno je upizdovati, ja bukao sam za svoju producentsku. E, producentska, ja kao ladno je moguće da ti danas posljednji put abaneš da od ponedeljka Company Vehicle 2. Kad stigne, pa mislim da hoće, mislim da hoće. Pričat ćemo. Pa mlađi Daško, predsjednik i sekretar fan kluba Flash for Lulu. Jeste, Flash for Lulu. Istočnu Evropu. Genijalan band. Najbolji band za koji nikad niste čuli. Nedavno preminuo pevač. Pa preko godinu. Preko godinu, da, upravo. Da. Mi taj band jako protežiramo i sve što možete nabaviti na Flash for Lulu, poslušajte. Jedan band koji je onako... Ne znam, mislim, odmah se sjetim svoje mladosti ranih 80-ih u Londonu. Ja se sjećam sebe, sjećam se sebe 80-ih. Ovo te bendovi što mi instaliraju lažna sjećanja. To ne, su, meni su najbolji bendovi. Meni ovo emisije instaliraju lažna sjećanja. Ja mislim, se poludeo od ovaj... Ja imam ovdje osjećaj što sam išao u razred sa 60-im godištem. A to je, ja to je malo problem. Od, kako da kažem, od toga što na internetu ima svega stalno, sam počeo da mislim da sam živeo u 10 različitih epoha. Mislim, sve tu negde, počeo u krugu 10 godina oko mog rođenja, ali počeo sam da mislim da sam živeo gdje nisam i kad nisam. Ti si znao da slažeš da jesi, ali ovi kako se zove... Da, mislim sebe, sad sam počeo sebe da lažem. To je mali problem. Sve dobro ne počeš sebe da lažem. Ja sam umislio da sam jeo dekstrozu kao dete, a nije bilo tih bombona kad smo mi bili klinci. To mislim, kažem. Znaš, to ide dotle, već ono da kao i znam ukus dekstroze, iz tog, ali ne znam, znam kasnije dekstrozu. Sjećam se žurki 81. i 2. u Beogradu kad smo ludovali. Kako ne visoki plafon. Da, znaš što je bilo. Znam, rekao. A ja znači, što najgore, ja živim... Ja jebu Slovenke na žurku u Beogradu
62. Ja sam meni prva devojka bila Ena Begović. Znači ja, mi ne možeš da veruješ, ja pamtim Zagreb ranih 80. Ja bre, to je što ljudi ne znaju. I a malo sam čak dobio I nekciju sad poslednjeg ranog Zagreba iz sa početka 80-ih od iz filma, ovaj Život I scena, Đugadi fantastika koji sam ponovo gledao. Da, imate ga ovaj na Ja ne stvari koje kad vidiš ostaviš. Pa ne, ne možeš da ne gledaš, da, jednostavno ostaviš da se gleda, da, I onda sam pogledao do kraja, pa sam se setio sebe mladog u Zagrebu 80-ih kakav sam bio car. Juče sam čuo priče o, direktne ispovesti iz plesne škole Đoganija dok je bio tu u Blue Loftu u Novom Sadu. Znaš kako je dobro bilo. To je već Vesna era, početak Vesna ere. Čak I tu su oni držali, imali su da, plesnu školu. I sada ove I živjeli su u Novom Sadu sada. Kako čoveče, ima ove majice su dobili svi plesni školi Đuganja. Znači koliko ta majica ima hipstersku vrednost? To garan sad staviš na Limundo. Da, staviš I opriš. Na Limundo I... Opriš ispred kade kad, pa, kad se prospe, ove, dok se tu ušineš. Ne. Tolka je vrednost. Da, majica. Sada ne bi morati, ali kao pravi, lepo, authentic, original. Pa dobro, verujem da sigurno da ima vrednost, ono kažem ti. Kako ne, prava čovječ. To ti kao da sad kupiš autentičnu majicu, ne znam. Za oprat prozor idealno. Ne, ja mislim da to... A, kao sve, a znaš koja je fora? Majica ono kao topić. Pa je, viga, nije bilo, je lud, Đogani. Ne, Đogani je apsolutni. Đogani je bog otac. Apsolutni. Znači, moram napraviti film u kojem će on igrati hitmana. Znači, to mi je ono, da je Đogani ide I da roka, kako bi to bilo dobro. Ja, ovaj, kaže, toliko je ratova protutnjalo kod nas da mi se čini s rođenjem 1912. A ne 75. Hoće li biti graška, znali se šta, baš bi legla jedna mala kinosala od atomskog skloništa. Mm-hmm. Kad smo kod Bureka, Poreska zatvorila najbolju Burečinicu na Limanu, na tri mjeseca, tuga I bes. Na tri mjeseca, šta su radili, majko moje, ono... Što znači kad gasi crvene zvezde rođendan, želim je da crkne, da Bog da najodvratniji klub I najodvratniji navijači, mrš. Ko to kaže? Čestit Boki Dinoćola. Boki Dinoćola, da, da, da. Ovaj, molim vas da u novo govor uđu I Benčina I Đuričko. Prvo nisu izmišljene reči, a drugo baš objašnjavaju pojmove. Znam, ali Đuričko mi nije mali u odnosu na Benčinu. Kako ti nije Đuričko mali u odnosu na B? No. Jesi čuo kako se Sugar Daddy kaže? Nije Đuričko, meni je Đuričko moka Đuričko. Kako se kaže? Čičko, Paričko, ti šta već stavio? Au, jebeti. Kad imaš svog sugar daddy. Sugar daddy je Čičko, Paričko. Da, kad se kao kad je cura sa mnogo starijim gospodinom zbog para. Taj joj je Čičko, Paričko. Kako je dobro, je. Tužno mi je da je Benčina bolji od Đurička. Samo zbog toga, to sam teda da kažem. Čuleta zove prvi servis. Koga? Čuleta zove prvi servis. Džugani. Svaćemo ga ići I u državni posao I prvi servis. Dobili smo kontakte, nemoj ti da brinješ. Sve, o svemu se razmišlja. Sreo ga je Škorić na ove I pitao. Još ga sreo, pa to je. Sreo I pitao ga. Pa to je dobro. Ali nema zezanja sa ovim, mora ozbiljno da bude, razumiješ, mora da bi dobru ulogu. Ovej, šta sam još bio dobro, kaže, ovej, Russia has drawn up plans for public executions in Ukraine as and when cities are captured by troops, Bloomberg reports, a Bloomberg malo lupeta, ono mislim public execution sad sad stvarno. Ma da stvari sve što sam rekao da neće bilo je tako. Nemoj se, da, ne, da, ne, da, ja sad, ne znam, ja više. Ali ovaj, kako si proveo jučerašnji bedni dan? Jo, šta ti kažem, jučerašnji dan je počeo tako što sam imao dobru vest, a to je da ću ja imati ovaj elektronsko prevozno sredstvo. A, mlađa, da ga, naš da čovek, naš diler, naš čovek koji nas snabdeva, da kažem, evo, već treća osoba iz ekipe se kod istog čoveka snabdeva dobrim ovaj, električnim trotinetima. Electrical trotinets. Pa bi mogli da zakavamo I neku trku ti I ja. O, nemoj, odmah bi ti tu neko rivalstvo, a prvo ti ispimpali iz tog komada, pa ćete onda oflekati sa svojim ekstrim hakerskim. A imam ovo jebote. Imam ja loptu. Ja sam kupio loptu. Pa što nisi dono? Pa jeste, kupio ste loptu. Ti, no, no. Pa što mi ne donesi deti loptu? Nema takmičenja, pa, neko čika Petriki u balonu. Igramo futbol s njom. Eto, jebi ga odmah loptu. Lako bi ja nju donao, samo ti kaži. Ali ovaj... Mislim, ne, ono, da ne bude posle spavao sam na lopti I slične fore, ne, što će se vaditi. Kaži, jedan dan kad si sprema da pimpuješ, ja ti je donesem. No, evo, dogovorim. Evo, neko bude trećeg, trećeg, šestog. Iz nekog razloga ne vidi sajt Nova RS, da nisu Rusi udarili. Ugašen je požar u nuklearki, što je dobro, hvala Bogu. A ovaj znači mlađa nam je od ponedjeljka isto, ovaj kako se zove. Ja se nadam danas, ja ću u ponedjeljak opet biti. A dobro da, da nešto će danas, no, ponedjeljak ja dođeš na posao. Kaži mi, ali rade trikove električnim trotinetom, to sam te da te pitam. Pa rade, rade trikove, recimo kako da produži život baterije, nešto tako to. Ne, te ja sam dodam na skate park, pa malo se oprobam to. Pa možeš, da.
Možeš, e, bišiš, pa pre, mislim da ćete čovjeku i valjetskim kolicima oflekati, ono, biti sto puta spektakularniji, biti sto puta spektakularniji i više cool na rampi. Ja, mislim da ću ja biti čovjeku i valjetskim kolicima ako mu se budem okušavao na rampi sa električnim trotinetom. Tako da, mi smo sada potpunosti naše misije više... Mi smo spremni, mogu puši, kako da vam kažem? Uzmite svo gorivo i nabite se sebi u dupe, ja, evo, ja sam električni čovjek. Emisija Alarm zakoračila je trotinetom u 21. vek, mi sada smanjamo ja. Karbonski ovaj footprint. Tako je, znači, slušajte je... emisiju sa dinamom i sa stabilizatorom of Napona, da. Yes. koji danas vode emisiju, znači, totalno smo struja. Još jednom okrećemo se Electric progresu. Boogie, progres. Electric Boogie, čovječe, gde se seti Electric Boogie? Pa tako se zvala, to, to je bio, Breakdance Electric Boogie. Pa bio je, bio je ovaj, kako se zove, Electric Boogie. Bila je ploča. Pa znam, pre, film je bio. Da. A Electric Boogie glumi Linda Blair. E, oni su ga zvali Electric da je... Pa nekao to vrste muzike. To kaže i... To što se čuje... To kaže i Djogani. Djogani kaže da to je bio taj breakdance Electric Boogie. Da, da, da. Electric Boogie. Jao, bre, ovaj... kaže... Ali Daško kad kaže hvala Bogu dva deteta u Gandi razbio nos. E, tako da, znači to je najbolja vest. Mm. A isto najljepše što je naš dealer isto, ja ne znam, mislim... Kako što sam gledao sranje film. Gde taj nabavlja to, ali svakam učast, nek nabavlja se. Samo god ga nabavlja, ono. Znam da plače neko, ali ne uvezi šta se radi, jebi ga. Taka je situacija. Ove, nego sam tela nešto ti kažem drugo, da. Kažem nešto drugo. Gledao sam jedno veliko sranje od filma, zajebao sam se, ponelo me gledanje televizijskog programa. Ne, što gledaš? Sada sam uključio TV, počinje film, rekao, ajde, ostavit ću, sad ću kad da gledam. Ono... Kad ono film Amerikanac sa George Clooney, majko moja, kako je sranje iz 2010. Podsjeti me šta to beše. Ja sam to gledao isto. No, no, on je kao neki... A? On šta je Amerikanac? Neki, ono, on je, on je neki plaćeni ubica koji je pritom... Bežer. Zapravo nije plaćeni ubica, nego je... Nego jeste, ali to je Meksikanac, to je plaćen bica gej. Ali je plaćen bica gej. Ali je majstor koji, ovaj, koji kao pravi puške i prigušivače super. A da, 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 on je oružar čovjek. Sam, kako sranje, evo ti. Ti baš imao vremena. Možda sam imao vremena, mislio sam da ovo će biti dobar film. Znaš, kao nemoguće, uložili su pare iz 2010. On je zgodan i radi sklekove, trbušnjake, non stop vežba. Nešto će biti, nešto će se desiti. A ono, joj, tugo jedno. Znači, uzeli jedno veliko ime, I ovo ostalo snimali na besplatnim lokacijama, razumeš? I ceo film je tako. Ne? Da. Znači, otišli kod Fuškara. Film da je kod Rozalije Pejić. Pa da, kod Rozalije Pejić. Kod Rozalije Pejić. Uzeli džebane. Trgu galerija. Da, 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 otišli kod Šimeta, ne uzeli petardi. I ono, znači, na pola sam odustao. I sam, naravno, dede mi đavo mira. Pošto sam, upalio mi se moj alarm za sumljičavost da je u pitanju loš film posle 10 minuta. Onda sam za 15 minuta Ovo je otišao na IMDB i vidio da ima 6,3 ocene. Ludica. I onda sam ostio sa strane i rekao, maš nema i oni pojma, onda sam izdržio 10 minuta i ustao i otišao. Ali tako mi se usrao mi se u večer, razumeš? Usrao mi se u večer, mogu sam pogledam neki dobar film, a sam dao šansu mom jugoslovenskom, upalio sam TV i počeo film. Miru, pa ne, ako sam te, ono, kao, znaš kad ne prebacuješ, nego uključiš samo televizor i počinje film. Znaš, da, bi... to je navika koja je trebala da ostane u 20. veku za Boga. A upravo si, ali jebi ga, ono, nostalgija me ubi, jebe mi, maj. Ja, šta si ti radio? Najgore kad mlad čovjek ode uradi sam, pa mu sve treba odande. On... Au, je. Išao sam da kupim ove, na, za pakovanje mekanih ovih sranja, kupim ovih... Ima, ima tester za 4.000. Znaš, kako ima super stvari? Na, u par, ove, Parks... Parkside. Parkside. A to u Lidlu, to u Lidlu. U Lidlu, da, na sniženju. Na sniženju, 4.000 je velika ja testera. Ja sam stvarno imao nevni slon, kad sam čuo to, kad sam vidio ove budale što pustoše prodavnice. Mm. Znači, to je juče bilo ono varijanta, ali ja stvarno ne znam. Neko, naravno, kako to? Ako nas pogodi Putin nuklearnom bombom, bit će sve bilo od brašna. Biće bilo od brašna. Da, da, da. Bukvalno, pošto su svi... Ono sto, ne, ja mislim da stvarno... Ono stok, stokanski neko... moment kad napuni unuk uzme 100 kila brašna. Samo bi neko ono da mi neko da pristup malo bedima da nečeg čega ja imam viške objavim da je strašna nestašica. Da, da, I ljudi, čitao sam juče ove, iz poznanih izvora, javio mi moj čovjek, on radi u državnoj bezbednosti. Nestaće od trećeg albuma grupe Red Union da, u izdanju SKC na CD-u. Znači, ako, znači, gde god vidite, kupite, daću vam kontakt gde ima da se kupi. Da. Znači, strašna nestašica trećeg ljudi, albuma. Ljudi, nestaj Miteser sa ovaj, na rogu propasti. Ono ja mislim da je Regmena onog albuma što si našao kod kontejnera 60 komada. O, u tog CD Regmena, CD Regmena 70 komada. Čekaj, još imamo ovdje da zabacim. Nestašica stari brojeva smokvinog lista koji će biti. Koji su napisani kao, kao ovaj, 70. Diskova oštre muzike. Oštre muzike. Pa kao brašno što ima oštre, jebi ga. Pa oštre, nije slučajno da i toga nestaje. Nego ljudi, imamo celu kolekciju seksi humora. Pa, I nestaći, ljudi, čitao sam, javio mi čovjek, kaže, Putin je pogodio nalazište seksi humora u, u Pripizdinsku. I sad ako nađete negdje polovne brojeve seksi humora,
Ovo je obavezno kupite. Čekaj, još imamo. Đubreta Stajlonac je nesti mađe od toga. Stajlona. Čekaj, šta ja imam ovdje još? Imamo starog frižidera. Ne, starih frižidera. Nestašica starih cipela u najlon kesi crnoj. U, ali imam starih ovih cipela. Ljudi. Znaš, sve čega imaš da, da prodaš, izjaviš da će biti nestašica. A, I onda ljudi kod debili pohrle da kupuju. Ne? Jo, ljudi moji, znači nije dovoljno. Objavi da nestaje penista, pa će svi pohrliti. Da, mi to ne prodajemo, to je problem. Sve manje kako penista. Volim, uradi sami Vobi House ili Hobi, nikad ne znam kako se tačno zove. Vobi House. Vobi House, jebem ti sunce, ja kad uđem, kad vidim dasku, uzeo bi sandolin da je namažem. Kad vidim dasku, suvu onako, sva presušena jelovina, borovina, plače za sandolina. Daj mi 50 litara seksi humor. To će mi da otvorim, da, da ga zamočim, e, ja, da namažim, ja, ja kad da namočim da dasku da... sa šest Čekaj, sandolina. Čekaj, da budeš Tom Sawyer kod mene. Da šta ti trebamo? Da mi ofrbaš ogradu, da se ne uživaš kako pije. Ako ti me budeš Daniel San. Kako pije? Može. Ako ti kod me budeš Daniel San. Vex on, vex off. Vex on, vex off. Ja treba, treba, da, znači viš kako mi je osušao se za 10 godina, mi se osušalo, ono 10 godina nisam, nisam zbog... moraš koji, malo. Da li će Bori ili vidjet, li će Bori ili Sadolin vidjet ću? Sadolin. Sadolin. Da. Koji se ja kaže Sandolin. Prašno se slabo prodaje dve nelje u Srbiji. Na Kosovu otvorena neka Space Shuttle, sve Space Shuttle mlin. Oni samo izvoze južnije i satrali naše mlinare. Tako da jeste za brašno isfurano. Sve je bre isfurano. Isfurano je i ovi izmišljeni. Ljudi su juče pohrali da kupe najskuplji benzin ikad igde, ono kao budale. Ne. To je genijalno. Pričaj o tome kasnije. Ja sam stvarno, ono, juče sam ustao i tapšao Siniši Malom i Vučiću. To je stvarno, to su ekonomisti. To su ljudi, ekonomisti, svaka čast, razbijaju. Majstori tržišta. Znamo kakav je majster tržišta koji drži monopol. Bok je dinoćala. Ja sam čuo da će Putin da pogodi jedinu fabriku naočara na svetu koja je baš u Ukrajini, pa dođite da uzmete vaše naočare dok još imamo. U Železničku ulicu. Svako sada. Pogodili Rusi fabriku dildo, pa skočila cena pravom kurcu. Daj nam hita, mladine. Daj nam dva hita. No, daj nam dva, daj mi dva. Ej, bit će nestršica pesama, daj dve. Evo dve. Druže, dinar za obnovu radija. Drugarice, jesi li platila Daško i Mlađarinu? Radio Daško i Mlađa, prvi program. Baš da se kod nas ništa ne radi. Ono tamo je to Miloš Veliki. Da, pa ćeš turu po Beogradu. Da. Novi predizborni spot. Dve drugarice idu po novom... Po lajce zašto zlatnom dobu. Slikaju se. Da. Ovo se radi. Stalno nešto. Zgrada Stanice će biti muzej. Na Borču je dobila novi dom zdravlja, a klinički centar je najzad gotov. Te vam neko dođe grad u gradu. Kao da me nije bilo što godina. Sad ću Beogradu da vodi. Da se ovako radilo kad sam odlazila. Pa na tebi je. Sad zaista imaš gde da se vratiš. A znaš kako kažu? Kad dela govore, reči su suvišne. A jesi ti čuo glas ove druge devojke? Ova devojka ne zna ni da govori. I sad, znaš kome je ovo namenjeno? Ljudima koji su juče kupili benzin. Da. Znači, ovo je namenjeno ljudima koji su kupili brašno i benzin juče. Šta ima na ovom izbog 10 godina? Pa ništa je Borču dobila dom zdravlja. U spotu devojka se kao vraća iz inostranstva, sledeći avion, ona dolazi i kaže drugarica, gde si kao pa 10 godina? Ali 10 godina nije zbog Đilasa. Nije mogla zbog Đilasa pobegla čovječa. Đilasa je pobegla pre 10 godina. Otišla u vreme beznadja. Da, i sad se vrati kad je vreme znađa. Otišla u vreme beznadja i izvratila se, a ona druga. Znači, šta ima na ovo? Pa Borču dobila dom zdravlja. Pa najnormalnije, onako jedan sam opušten razgovor. Kao šta ima na ovo? Ove, šta ima novo? Pa ništa, zgrada Stanice će biti muzej. Ne, seri. Šta ćeš biti? Pa ništa, ono, ove, bolnica će nam biti ovaj, obućarska radnja. Čekaj da se sjetim šta smo još uradili. Škole smo pretvorili u... škola će nam biti frizerski salon. Nemoj zjebavati. Ja, jako je dobro. Šta još ima novo? Pa ništa, kad već pitaš, evo, u Batočini proradila fontana. E, ali men, od muzeja ćemo napraviti železničku stanicu. Znači, to su velike ideje. Pošto je željanička stanica, već muzej. Da. Koliko je ovaj jedan prirodan, kakav ono potpuno, volim kad je ovako iz života situacija. Znam, ali mogli su naći osobe koje bolje pričaju, mislim, naš ono, ovaj govor je ono šljunkare, bolje pričaju ekipa šljunkare. Šta je šljunkare? Cijela stvar je namenjena ljudima koji nigde nisu nikad mrdnuli, da bi to bilo da bi ilustrovali, ti nisi vidio na početku, ona dolazi, a na kofer, nisi vidio kofer? Piše na kofer? Pa kofer svuda piše, bila po svetu. Da, Moskou, Beijing, New York, Glasgow. Svuda pođe, ali kuće bila, ali kao, znaš, pošto onda da se vidi da ona vidjela sveta. I sad kad se takva osoba oduševi dom zdravlja u Borči, ti onda znaš da dom zdravlja u Borči nešto u pičku materinu veliko.
tako ono. Ne, ne, ludilo. Ali on mislim prirodno kad ti neko dođe iz inostranstva nisi ga video 10 godina zato što ali to mi super. Šta je onda ne postoji? Pa ništa, evo da on zove Bože. Ne, al kao da ne postoji, mislim kao da je otišao 85. Godine da ga fizički nema I da ne možeš da ga vidiš. Nema, pobegla. Znaš, ona... je bilo 10 godina. Bilo 10 Zlatno doba, ti si bilo za vrijeme, da, pa ja sam pobegla od Đilasovog terora. Da, pobegla iz Đilasa, nije bila 10 godina, iz kog razloga nije dolazila ono, znaš, on jako drs se veje. Taka šuplja priča, kretenska, porničarski zaplet. Da, njih dve, njih dve ono, ono, majko Samo moja, da veče sa slađom, veče sve slađe, je da. Tužno, sve je pretužno, ali to radi posao. I pojavi se onda koordinator, koordinator Ester, znaš koji bi bio kao, kao Honest Trailers, da. Kao da se završi, sad ovaj na kraju se pojavi I oni to kao lutaju po Beogradu na vodi, gledaju to kao oduševljeni su, ovo još ne može da obuhvati mozgom novi da. Dom zdravlja u Borči, prevelika je to informacija, I onda se pojavi koordinator SNS I kaže, if I give you 2000 would you Eto. Give me your vote. To je to. A onako, to će se desiti. Course. I sledeći sam tu kao glasa. Bugarski voz, onda sam vidio. Ne, ja sam čekam da odlično, kao onam odlično, da skeču nad realista da krene, da uđe u banku, da uloži 1000 maraka za biznisa. Odlično. Pa da krene da prebacuju tri valute dok ne ostane bez dinara. Eto, to, o, to kaže, ste čuli engleski, ne, ste čuo našeg predstavnika u Ujedinjenim nacijama, što je, pošto mora svako ponosob da se izjasni o Ujedinjenim nacijama. Ste čuo ono jebote, Bog. Onog naše, a učio ruski čovjek. Ne, on nije učio, nije naučio srpski. Ma, on to kao vežbe, za, on je stvarno kao vežba kod logopeda pa za dete koje ne može... Zašto materi? Oni misle da smo mi... Zašto oni misle da smo mi... Znači, Toma kad je čitao ispred sve Teslinog spomenika, kad su mu napisali... To je bio na BBC One. To bi si King Speech je to bio čoče, šta je ovo. Kad ima neko litar benzina, iako nema da polijem ove dve I zapalim, ne pitam šta košta. Evo te, nego mu je ono, znači, seća se ono. Juče ste mogli vidjeti u praksi zašto će Milošević, a sada je Vučić ovdje vladati I još 10 godina. Narod je, brate, glup. Da. Da. Mlađe da se ne obacio više sa svojim humanističkim stavima. Narod je glup, jer da nije glup, ne bi se zvao narod. Borčanac ovdje, dom zdravlja je stvarno mnogo, kaže, dom zdravlja je stvarno mnogo dobra zgrada, lepo urođena, oko 50% popunjena ljudima I 40% popunjena opremom. Da, a kaže mi, Borčanac, jel si ti imao taj nivo oduševljenja, mislim, ako nju, ne, da, ako nju iz Belog sveta ovoliko pogodio dom zdravlja Bočiš, kako ste, jesi ti preživao to kad ste se... Ne, ali to ti kažem. To me živo zanima. Ako ženu iz sveta toliko jako pogodi dom zdravlja Novi Borči, šta je tek vama koji tamo može čak nekad jojete kod lekara? Ste preživjeli to? Prirodno je da neko kad ti drugarica poslije 10 godina dođe I da je ona da prvo što uradite proprite turu po gradu. Kakav se pod za kupce brašna, bukvalno. Na Viber grupi Beogradski statisti već nedeljama u aktualnim su oglasi za glumce za politički marketing honorar od 15 do 20 evra. Kakav honorar takvi glumci? Pa kažem ti, to je od druga devojka koja je došla iz inostranstva ova imamo jednu domaćicu, imaš ovu što kao vidjela belosvetsku što ima I neku... Skočili smo, mađu, ajmo u prošlost. Ma okej, nego samo ti kažem, nismo ništa preskočili. Pa ne, nego kako smo poludeli u izlete na drugi. Petak je, sve smo, sve, mi požurili da završimo ranije. Znaš, bravo. Sve će veliko. Dogodilo se na današnji dan. Pomama za gorivo, mulje I brašno koji svaki put, ali što sad niko ne kupuje WC papir, bez jezanja, što sad? Pa jebi ga, zato što history repeats itself drugi put as a farce. Duševio me dom zdravlja koliko je trubači na otvaranju Miloša the Great. Ja ona živjela 10 godina na Tibetu kad nije vidjela Beograd na vodi, bar na internetu. A to ti kažem sve, ono, znači, kaži ti napravljen, oni se obraćaju ljudima koji su... Inače, gađaju ti jako dobro prvi servis, prvi servis koji god klikneš je ti prvo Aleksandar Vučić. Majko, znaš da može tražiti da to ne bude? Znaš da može tražiti da to ne bude? Kako? Pa imaš tamo, ti kao vlasnik, imaš tamo target, možeš da staviš da ti je, tvoj video nije, ono, kako se kaže, nije eligible for political marketing. Okej. Okay. Možeš to da uradiš tamo, pogledaj tamo, ima monetizacije, ide tamo, mislim. Ne idem ja to. No, pa to ćeš se baviti. Pogrešno je se osobi. Da, kaže, to ko se baviti, možeš pokoj ćeš. Idi tamo, ono. Mada ti to isto generiše revenue, ali su, kažem ti, ja sam išao na posljednje tri prva servisa, ide samo na prednjačke reklame. I onda, znaš tamo da fora, što ti sve vrijeme... Onda me zovu ljudi, majke se pitali, pa što ste se prodali Vučić? To ne, to, ne, ne, to je to isto jako slatko. Dobro je slatko, ali tužno. Znaš što ti piše? Onda kad pustiš da ti izad ceo, ako nemaš adblocker... Stoji dole. Stoji dole sve vrijeme kao da si na njihovom kanalu. To služi da ti dalje pogledaš, znaš kako je to govnerski. Jako mi je. Ono, e, to ti je besplatni YouTube. Kad je proizvod besplatan, ti si proizvod. Da, sve jasno. To ti je to. Ove, I kažu ljudi u krizima besmo što kupuju toalet papir zato što je jeftina kabast, tako da imaju osjećaj da su kupili nešto što ih jako obezbeđuje. E, vidiš da ima to smisla, pošto stvarno mislim.
Ove, ženja u punu neku minus fazu, ženja izlazi iz minus faze, ne možeš ti da mi prizivaš nuklearne bombe. Ne, ne, ženja, kako minus faza petak? Ženja, molim. Ja znam da bi svaki dan petak, da. Ali jebi ga, ono sutra subota. Pravi, sad je ostali na petak. Sad je ostali na petak, uključi se u ovaj opšti petak. Molim te, ono. Uključi se u opšti petak. Doze te što treba da uzmeš, uzmi i ono glavu gore. Opići da... šak sa kumom i napolje na špacirum glep je dan. Nemam prava da pišem o paranoji kupovine dok god u kući imam na DVD seriju Lisice, pakovanje cikori, auspuh od stojadina kojeg nema 15 godina. Neka, neka, sve to može da se iskoristi. Ove, čime čistite ploče? Ploče čistim, ja čistim ovim izopropil alkoholom I jedan deo ovaj izopropil alkohol 9% destilovana voda, 9 delova destilovana voda I krpica za objektive, ona kupite onu krpu za čišćenje objektiva. Za naoč. Aj sad ovako dogovorimo ljudi. Za voda kako sve to uzmite četkicu za čišćenje od onih plastičnih vlakana koje ne stvara. To je dosta, mislim. To je sasvim dosta ako kupite novu ploču. Ako imate ljudi čiste stare ploče kad kupe, to pitanje. Staru ploču koju ste vi kupili novu ne je dobra I očuvana, ako ste je pazili I nemate šta da brinete. Ako kupiš ploče na berzama I buvljacima I kupindima, veruj mi da se mora oplati oprati ploče. Popraviš je za tri puta. Ono. Kad izvadiš iz brazdi, izvadiš džubre. A izvadi igla iz brazdi, ono, prođi kroz ne, prvo pređeš sa onom četkicom finom. Da ne bi sjebavao iglu. Četkica lepo očisti. Prvo pustiš četkicu da prođi kroz ove, znači ostaviš je nekoliko, 10, 15 sekundi, 20 sekundi da pokupiš tu prašinu I onda kad pustiš ploču, ne, pustiš ploču. Jedino ako su ploče baš bile ukrmačene, znači, masne, onda izvatane I ove uopšte, znači veruj mi, znači, masne, ako su jako masne, izvatane, operi ploču I duži se dajte igla. Operite običnim ovim tašom, ono, mislim. Nemojte tašom, slušajte mene, znači izopropil alkohol I... Govorimo o ploči koja je bila bez omota, stojala na patosu kod druga šefke. Radite kako. Znači, ali ono, nemojte postojati robovi, molim vas, ploča. Nemojte roboti, nemojte lepiti lepak na njih, nemojte skidati lepkom sa ploča. Čekaj, nemojte poluditi. Spasiti nešto što je ono... Spasiti je... Nemoj meni pričati, ja sam više nosio ploče kod čovjeka koji ispravlja ovo ploče koje preskaču. Imao je ovoliku... Misliš kad su savijene? Nekad su savijene kada preskače ploča, znači da je brazda iskrivljena. Čovjek sa iglom I ovolikim uveličavajućim staklom, znači ja znam šta je prokletstvo ploča. Ja govorim kao ovisnik koji se ona skinuo. Pa mislim, ploče se operu, ono imaš disk washer I lepo opereš, znači na što uradiš ploče, na popreš za 70% ljudi, da, ploča koja je prljava I masna. Ploča, ako vidite, kad je otvorite, vidite ko je koristio, ne morate svaku ploču čistiti tako. Ne zaboravite znači, samo ploče koje su vidljivo prljave I masne. Nemojte postati robovi, ona treba da služi vama, a ne vi njoj. I da što više slušate, a što manje perete. To sam teo da kažem. Hvala puno. Ploču kad jednom opereš, ako ćeš dalje hendlovati kao čovjek koji ih ne iznosi u ono jednom strane I kraj priče. A ploče se ne peru ko gaće, nego kažem jednom opereš ploču kad je kupiš. Dobro. Kupiš je, izvučeš iz nje maksimum I dalje samo skidaš statički elektricitet I prošinu ortofon četka, bre ljudi, tako radi posao samo tako. I nabavite malo četku za iglu gramofona. Da jako bio sladak, on je jednu marku naplaćivao da ti popravi. Ja sam nosio I onda on ima uveliku uveličavajuće popraviti. Iglom ti ispravio nađe, ima ovoliko uveličak se, on nađe gde na mesto na ploče koje je oštećeno da. I onda uzme za bode iglu unutra I vrati nazad ivicu, toplom iglom vrati nazad ivicu ove, koja je... Mislim, verujem da je to moguće, ali na nekom mikro nivou. Ja ti, pa čekaj, na on je makro bio, inače pa je na makro nivou radio. Jebe mu mater, na kakvom mikro nivou, šta to znači? Pa to mi nekako mi to nedovoljno. To, kako ti imaš uveličanje. Ploču koju voliš. Ne, ja sam ovoliko to staklo, pa pokazujem kao Vorgić kad je pokazio koliko ispovraća veliku povraćku na Motorheadu. Znači, ovoliko pokazujem. Znači, toliko uveličavajuće staklo, staviš, pogledaš kroz njega, pogledaš, znači čovjek je popravio, počeo ko se sjeći u Novom Sadu, nosili smo, to je bilo preslatko nešto. Eto, tako vam samo kažem, nemojte ući u tu mantru, nego ih više rabite, slušajte I uživajte u pločama, a ne da budete njihovi robovi. Idemo dalje. Nisam sigurni da te pitam, gde ćeš za najluđu noć? U Čajetini. Pa petak je bolio se, čašao si u Čajetini previše puta. Znači, Čajetini? Yes. Nikad nisam, bio sam u Čakovcu. Ne, moj druže, Novosadski, Dečer, Lija Vetrić, Mio. Nisam u Čajetini bio nikad. Dotakao sam dno života. Bio sam u Čapljini, u Čakovcu. Kako sam Čajetinu sam propuštao. Iz principa jer me nervirao Nesta Matović. A sad ću morati dobiti. Reći ću ti datume kada si sve bio u Čajetini. 2017. 3. Novembar, 2014. Ne, prko si sa Čapljinom I Čakovcem. Nisam nikad, ne mogu sa Čapljinom. A odakle si ti?
U Čapini, to je bilo najbolje. Ove, da, fabrika keksova je bila u Čapini kad smo bili klinci. Da. Kako se zvala? Vafli. Ne, kako se zvala fabrika keksova? Čapljini. Mhm. U Čapini. Ne mogu se sjetim. Ja sam vidio stilu. Keks, da, keks je bio tamo, jebim li ga, ne mogu se sjetim kako. Mami nekog soka. To mi je rekao čovjek iz Čapljine, kad smo jeli. Da, dobro, tamo to, to je tako govorio. Ma soka. Oni govori kao da se iščuđavaju. Ne, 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 ne. Da, da, ima nešto iz... Dan grada Kaštela. Ima nešto između Subotice i, ča, i Čapljine u tom gradu. Na, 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 na. Gradovi po sestrini. Mhm. 852. Knez Trpimir izdaje svoju povelju kojom se naziva vladarom Hrvata po Božoj milosti. Prve to je isprava u kojoj se pominje hrvatsko ime, sebe naziva knjezom Hrvata, a svoju državu državom Hrvata. Hrvatija. Dobro, pre toga su zvali Srbi, ok, da, ali da, naravno, svi znamo. Da, svi znamo. Ali on tog dana odlučuje da se odcepi i prikloni se CNN-u. 1152. Tako je, i postavio je prve lokatore u Srbiji. Prve lokatore uz pomoć je. NATO-a se izdvaja naravno. Iz srpskog naroda i osniva državu Hrvata, Hrvata. Hrvatiju. Samo, samo da bi kontrirao i normalno, da bi bio bliži papi. Normalno, a ne patrijarku. Samo da bi Svetog Savu povedio. Tako je, tako je. 1152. Fridrih I. Barbarosa je izabran za nemačkog kralja naslediviši strica Konrada III. Mm-hmm. Ne znam da si gledao život sa stricem Konrada III. Gledao sam Konrada više nego što sam želeo njegove kataloge. 1519. Hernan Cortes iskrsa u Meksiku i osnovu grada Vera Cruz. Mm-hmm. Ili ti? Časan krs. Časan krs Vera Cruz. Vera lepo ime meni. Meni je Vera tako lepo ime. Moja ujna bivša se, ovaj, se zvala Vera. Jako sam je voleo i onda mi je ovaj, i to, Vera, to ime mi je ostalo jako lepo. 1801. Thomas Jefferson postao prvi predsjednik SAD i inaugurisan u novom glavnom gradu Washingtonu. Mm-hmm. 1849. Car Franjo Josef I donio oktrojisani ustav za zemlje Habsburške monarhije. Mm-hmm. Pa onda, 1769. Francuski astronom Charles Messier je prvi primetio maglinu Orion. Yes, Orion, a mi smo ga primećivali kada bi gledali filmove i bili srećni što izađe Orion. Jel bio Orion? Bio Orion, Orion Pictures. Orion je bio na granici, pa ima si kao gledaš filmove. Mm. Orion je bio na donja granica A produkcije. Ali bio dobro. A B produkcije su bili Canon. Canon, ja sam volio Canon. Ja sam Canon obožavao. Ali Canon je Delta odred, Canon je... Canon je sve da se... Canon je VKS. Obožavam Canon. Je VKS. Obožavam Canon. Obožavam Canon. 1776. Jeste. Koristići artiljeriju zarobljenu u Ticonderogi, kontinentalna vojska je zauzela Dorchester Heights. Pa ti vidiš šta je to. 1877. Emil Berliner izumeo prvi mikrofon. Jevo. Koje godine? To je čovjek koga mi imamo pred ustima. 1877. Primjer. Emile, si stavio Emila u usta? Jesam, ja vidim. Svako jutro. Ja, ližem. 1877. U Baljšoj teatru u Moskvi prebrno izveden balet Labuđe jezero Petra Ilića Čajkovskoga. 1800... Koji si ti sad stigao? 1913. Evo, 1881. James A. Garfield inaugurisan za 20. predsjednika. Pa sad imamo... Naredni godina, sve godine do 1930. su bila inauguracija predsjednika. Ove, na današnji dan, poslije to pomerilo za januar. 1913. Ajde pitaj me nekog predsjednika večkog, znam sam napad. McKinley, kad je? William McKinley. McKinley, 1897. Kažem, Theodore Roosevelt. Theodore Roosevelt 1930 i neke, ne znam. Nije, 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 nije. On je mogao biti Theodore Roosevelt, je bio u Prvom svjetskom ratu. A, 1900... Pre Prvom svjetskom ratu. Kad je, kad je, bili su oni izbori, pa je, pa je Woodrow Wilson. Woodrow Wilson. Pre njega bio Theodore Roosevelt. Roosevelt nije bio... Posle. Ne, ne Franklin Delano, nego... Da, da, Theodore Roosevelt. Aha, onda je početak veka. Da, evo, kad smo kod Franklin Delano... A početkom je bio dva, ja mislim da dva mandata imao Woodrow Wilson. Pa moguće, ali da, mislim da kad je počeo, Ziviš. Mislim da 1914. bio Theodore Roosevelt, a da onda su bili izbori Lupić u 1916. Pa onda on uveo Woodrow Wilson u Ameriku. Woodrow Wilson je bio u prvom svjetskom ratu. Da, ali ne od početka. Ove, 1933. Franklin Delano Roosevelt položio zakletvu kao 32. predsjednik SAD i počeo od New Deal odmah, to mu je bio the gig. Pa mislim... 41. Britanska mornarica u drugom svjetskom ratu napala nemačke snage na okupiranim norveškim ostrovima Lofoten i potopila 11 nemačkih brodova. U jebote. 45. E, juče bila specijalna epizoda mlađe o ovome Indiji, o Telemarku. Stvarno? Da, kako je to dobra akcija bila, kako je dobro... Od 1913. do 1921. je bio moj predsjednik. Ko?
Woodrow Wilson. Woodrow Wilson, 13. Da, da. Kako 13. kad su... Aj, epika, kako mu je dale. Tako. Kako neparna. Istorija surova, surova. Kako, ne, kako neparna godina. Pa to je bilo, to je, on, on njega još zove u istoriji neparni predsjednik. Da. Onda je pre njega bio Teodor. Nije se pario, kao ostali predsjednici. Teodor Roosevelt njegovo govori, govori tiho i nosi veliki štap. No, osim sa sobom, da. 1945. Osnovno sportsko društvo Crvena zvijezda. Mm-hmm. A, 1900... E, danas je zvezdov dan, je li tako? Da. Ne bije, evo ja kurva iz Igonsko. Ovi, čovni hit na viječki. 1963. održam četvrto svjetsko prvenstvo. I da mi ponude Mercedes i kafić nikada ne bi ja navio za Obilić. Tako ide. To je bila himna. Kad je Obilić bio nešto, onda su ovi pevali da mi ponude Mercedes i kafić. Ali Mercedes i kafić. Četvrto svjetsko prvenstvo u bijatlonu. Mhm. Pa je onda od 1964. Savjet bezbednosti svoju rezoluciju o raspoređivanju mirovnih snaga na Cipru. Sirija nacionalizovala 9 naftnih kompanija, odradila takozvanu Sirijanu. Koje godine? Ovaj, 65. odnosno izbila dve kompanije iz vlasništva ovaj, SAD-a, prebacila vlasništvo svoje države. Koji nikad im to nisu nikad. Zaboravili, da, što je dovelo do takozvanog štapinga. Nikad, nikad. 1964. John Lennon u jednom intervju izjavio su Beatlesi ironično postali popularniji od Isusa, što je izazvalo gnev hrišćanskih vernika i paljanje Beatlesa ploče. Evo je The Rattles, ovim se Eric Weidel kad kaže, izjavio se to kao, i to je skočilo prodaje jer su ljudi kupovali njihove ploče da bi ih spaljivali. Da bi ih spaljivali. Rattles. A najbolje je kada, kada i Homerov band B Sharps, kada ovaj kaže, da li istina da ste, da, da li istina da je bila kontroverza kad ste izjavili da ste kao veći od Isusa? Naravno, to je bio naslov našeg drugog albuma, Bigger Than Jesus. U 1970. u havari francuske podmornice Euridike u Sredozemnom moru u blizini Tulona život izgubilo 57 članova posade. Joj, ništa gore od požara na podmornici. Znači je ono... Ju, požar, znači, požar na podmornici, to je baš sinonim za ono beznadežnu havariju. Pa da, 74. konzervativci u jednom kraljestvu izgubili izbore. Dobro im za došli... ska band požar na podmornici. Pa da. PNP požar u podmornici. Mm-hmm. 77. u snažnom zemljotresu u Rumuniji u kojem je najviše stradao glavni grad Bukurešt poginulo 1500. Ljudi 35.000 ostalo bez domova. 1500 ljudi poginulo u Bukureštu, 77. Ovo ne znam. Da, da, čuveni bukureštanski. Majko, mila, 96. ispred najvećeg tržnog centra u Tel Avivu bombar sam ubica ubio 14 osoba, 96. 98. sukob srpskih snaga bezbednosti i naoružanih Albanaca na kod Drenice. 2007. američke države ponudile 5 milijuna dolara za informacije koje mogu pomoći hapšenju predsjednika Jugoslavije Slobodana Miloševića, zatim bivšeg predsjednika Republike Srpske Radovana Karadžića i Ratka Mladića. Sony je pustio prodaju PlayStation 2 na današnji dan 2000. Imam ga. Pa i onda u 2004. Nemojte pričati o ostalim stvarima dok gori Hilandar. Da, izgoreo, manastir Hilandar izgoreo dve trećine kompleksa. To je, mislim, sve renovirano, ali tako? Da, ali ja bih ga ovdje donio. Izgorele su one neke, baš, mislim, vredne stvari. 2015. otvaranje 47. svjetskog prvenstva u biatlonu! Slušalice, da li si dobrovoljno donirala Daško i Mlađarinu za ovaj mjesec? Ovo je himna ove naše emisije, definitivno, uz Špurius i granice, i to je to. Teo sam jutro da vam pišem da pustite Kristijana Mraka featuring Studini Studini što volim, što se razumemo bez priče. Požar u Podmornici, to je dom zdravlja u Borči, mladi se vraćaju u Srbiju zajedno. Zajedno u istoriju. Da li su Americi uvedene sankcije vredne, pa nisu nikad. Americi je nemoguće uvesti sankcije. Pa onda ovako, e, Vlasta Čapljina zvala se, ne Vlasta nego Lasta. Lasta da, Vlasta da, Čapljina da. Jeste, da. Zvala se Lasta, posle ne znam kako se sada zove. Pa onda hidrogen plus paper towels za vinil. Mm-hmm. Ne znam baš za to. Hidrogen ima suvi ostatak, ovo nema, zato je najbolji. Izopropil alkohol nema nikakav, kad ga osušiš, nemaš, ništa ne ostaje. Pa skupili smo još u srednjoj za Hilandar u požaru. Kakve je to za jebancije žurke prave, pa se pale svako malo. Ne, bilo je za obnovu Hilandara. Za obnovu Hilandara je bilo pre ovoga, obnavljao se Hilandar od mislim, kako kažem, od oronulosti se odnavljaju i to je trajalo još od negde. Pa bile su neke akcije koji zidanje hrama Svetog Save Nikola, ali onda je pukao taj požar stvarno. Na, mislim, dobro, razi, bo je ozbiljno. Je, mislim, taj požar je baš ozbiljno, ga je ozbiljno upropastio, to je baš, to je, mislim, da je sramota što desilo, to je, da. To je tako jedan bedni nemar, ono baš. Treba uvesti izraz pobro malo više u govor, tako jadna reč u tako jadno vreme. Sad me novembar obradova jako, ne znam razloga, ali mnogo lepše omiljene pesme zvuče na radio nego kad ih puštim. To je taj moment zajedništva. Da, zato, je lepo, zato ljudi i dalje vole da nešto gledaju na televiziji. A i dalje, kad nešto nađeš na YouTube pa gledaš,
ukoliko si generacija koja smo mlađi ja, ti imaš utisak da to još neko gleda s tobom. Imaš da utisak. Nađeš video koji ima 3763 views i kao ja sad kad su svi ovo videli jer sam ga ja gledao, znaš kao, no, misliš ja da pošto još pogotovo, znaš kad još pogotovo. Taj osjećaj zajedništva je najlepše, recimo kad ljudi dolaze i pune masovno ove kontejnere pre ove i cisterne gorivom svi zajedno i guraju se na pumpama. To je taj osjećaj zajedništva koji smo se borili da, svi da, zajedno. To je taj. Ljudi vole. Striving for together. Znaš kad ono vidiš red negde, ne možeš da vidiš da se ne zalepiš. Jednostavno to je taj osjećaj zajedništva. Mi smo nacija reda i poretka. Nacija reda. Više reda. Gde je red? Pa evo tu, pa mislim da tako. Red je da, da staneš. Imamo turguta na točenje. Tu je red je, pa sam stao. Imamo turguta na točenje. Odmah se red formirao, jebi ga ono. Ove, da vidimo who has the rođendane. Mm-hmm. Rođen je Fran Krsto Frankopan, 1643. U Veneciji rođen italijanski barokni kompozitor Vivaldi. On je Frankopan. Franco Pan. Franco Pan, zbog njega Pan. Da. Ovo je osvježi dan. Antonio Vivaldi, italijanski kompozitore. To je barok, ja mislim, tako. Po zvuku bi rekao. Po zvuku Antonio Vivaldi. Pa po tim. Ha, ma da, terijen. Mislim da mu je otišao barok da treba se popravi. Po zvuku, po zvuku bi barok rekao Minhausen. Da je crko barok. Da. 1700. Vivaldi, koje je najpoznatije Vivaldi? Je? Pa ja recimo volim ove, recimo kaže, i koje godišnje. I koje od ta četiri volim, godišnje. Volim, recimo. Koje ti se najviše sviđa godišnje dobe? Meni proleće. Pa proleće, naravno. Da, zato što samo to znam. Pa da. Čekaj. Tan, ta, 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 ne, kako ide? Ta, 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 To je proleće. La primavera. Da, da, da. Jel' tako? A kako idemo naći malo noćne muzike? Ja to brkam se. To brkam sa nekim od godišnjih doba. Mislim, to je druga stvar, to je Mozart. Znam, nego to brkam sa nekim od godišnjih doba. Ko što brkam onaj Carmen i šta smo rekli. Još jedno. Nešto smo že. 1716. rođen Josip Kazimir Drašković. Da si recimo dovoljno puta gledao Žikinu dinastiju 2. Znao bi. I slušao kako glumica koja sedne na stolicu kad je od očrafe, peva Carmen, zapamtio bi, znao bi. O bre, pa ova svira koja ja kad se najedem pasulja. Rođen Dragiša Mišović, lekar I komunist 1898. Smrt narodnom humoru. 1909. naravno, na zgradi ono pozorište. Rođen Đorđe Lobačev, jedan od pionira stripa u ovim novim prostorima. 28. Da. Vladimir Gerić, reditelj, dramaturg I prevodilac. E, do, 29. Sava Mrmrmak, reditelj I scenarista, odličan reditelj. Sava Mrmurak. Mhm. Sava Mrmak, stvarno, otac našeg otac našeg shvatanja istorije ne. U dokumentarnoj formi. A isto je rođen I Zoran Čalić. 1921. Malo pre si ga ne znajući pomenuo. Pomenuo sam ga, da. Zoran otac, Čalić. Otac Režitim najgore. Scenarij. Otac, on je prvosveštenik da. Jugoslovenskog filmskog tržaja. Samo ću reći. Nosi lubenice, već nosi lubenice. A čekaj, je on I režirao I to? On je otac Cilijana. Šta se zgodi? Svih. Mislim da je on bio... Da je on da režirao čak I Žikinu ženu. Ali scenarista svih. Ajmo kliknut da vidimo. Mislim da je scenarista svih. Ono. I and then sam. Mislim da on radio I Ćao inspektore. Misliš da radi Ćao inspektore? Sad ćemo da vidimo. 1932. On je high priest of Jugoslavia. Lude gove godine, 70. 17. Reditelj. Došlo do oba, 80. Ljubi li ubije glavu, ne gubi. Kako da je tako, ono, idi mi dođi. Zaborio sam na idi mi dođi. Šta se zgodi kad se ljubav rodi Žikina dinastija Ćao inspektore? Da, ja sam ti rekao. Da, druga Žikina dinastija Lutalica je njegov. Lutalica, naravno. Ne, nema treša bez Zorana Čalića. To je jednostavno, he's the man. Lude godine, vampiri su među nama, svemirci su krivi za sve Žikina ženitbe, dama koja je ubija suze njene sestre, obračun u kazino kabareu I doviđenja u Čikagu. Pa je. All the hits. Pa Gari, kako si uspeo? All the hits. Pa kako si Čovjek uspeo? Čovjek kog ništa nije sprečavalo da snima filmovi. Pa ja ne mogu da verujem. Evo sad Bog pošla. Otac. Ima prva ljubav I 70. To bih volao da pogledam. Sve ovo ostalo je trash. Znači on nije nabo. Pogledaj. On je to nije nabo. Ne, samo je nabo. To ti u isto vrijeme, to su ti highest grossing movies of SFRJ. Ma znam, ne govorim to, nego ću ti kažem kako si nije zajbo, bar jedan umetnički da je ono raspalio. Dobar, Gari, kad ti si jednom osladi ono... Ko jednom proba lubenicu? Znam, dale, ajde budemo iskreni. Lude godine nije zamišljen kao taj nije, film. Ja mislim, upravo si. On je u ludim godinama, on je našao državu. On je otkrio formulu. Ja bih taj film koristio da mladi... Taj film je bio... Da mlade devojke odu kod lekara u slučaju trudnoće. Za to je služio. Kao što lupamo, ono kao naš... Neželjene trudnoće, da potraži pomoć
ustanove lekarske. Mađe, Ministry of Defense naručio od Marvela lika za, za propagandu I on je napravio nešto toliko dobro da ima komercijalni potencijal. Zna. I dalje Kapetan Amerika živi kao nešto deseto, a naručila ga ono. Žika ukrao show. Tako I to je, tako, jasno, Žika ukrao show. A ti kažem, prvi deo nije tako zamišljen. Prvi deo ozbiljan film. Publika prihvatila... Prvi deo ozbiljan jeste, film. Jeste, to je ozbiljan film. Ove, ali on je tu shvatio da onda se može film snimati mnogo lakše sa mnogo više komercijalnog čara. Ne, nego Čale Seljačina I Keva, ono, Skorojevićka su postali lideri, a ovi, ovi visokoplafonski Beograđani su, ono, čabrirali. Chris Rija, 51. Godište. Dobro. Kenny Dalglish, školski futbaler, 1952. Umberto Toci, italijanski pevač, Danko Matraljan, futbaler, Slavik Dominic Knezović. Dominic Pinon, francuski glumac. Pierluigi Casiraghi, futbaler, njega se sećam. Onda Ariel Ortega, futbaler. Patsy Kensit, engleski glumac. Patsy Kensit. Ja, ona je meni bila jako slatka. Ja, ona je bila cura od Liama Gallaghera. Da, da, da. A, ovaj, Hrvoje Čale, futbaler. E, umrli je na današnji dan. Umrli je 479. Konfučije. Autor zabune, Konfuzije, su još zvali, kinski filozof, socijalni informator, čije su učenje bila I ostalo vrlo značajne širom istočne Azije. Zatim Saladin, 1193. Jusuf Sultan. Saladin, sultan Egipta I Sirije, 1193. Jean-François Aachen, 1650. Champollion je premineo. Egiptolog, 1852. Ruski pisac Nikolaj Vasiljević Gogolj. 1888. Umro Amos Bronson Alcott, američki pisac I edukator. 99. Mladen Šerement, ovaj, jugoslovenski hrvatski glumac. Ante Antić. Mm-hmm. Vladan Desnica. O što je, Vladan Desnica je dobar čovječ. Ono, ja znam kako sam imao, zašto je zapamtio zabio Vladana Desnica? Što sam lago, fejkovo sam da sam pročitao Proljeće Ivana Galeba, a posle sam zaista pročitao. Jesi? Da, kad mi je profesorica rekla, ovo si tako dobro izlagao, svaka ti často možeš samo ti prevarantu grozni, a sad uzmi pročitaj tu knjigu jer, jer treba da je pročitati. A ti si u glavi čuo prevarantu kurati. Da. 1993. Tomi Slavivčić. Umro Tomi Slavivčić. Koji godine umro? 1993. Rano ode Tommy. 94. Umro John Candy. Mhm. Ja, jako dragi debeljko. Voleo Johna Candy. Dragi debeljko, baš sam ga voleo. Znači, stvarno, se sećaš tko je Harry Mrvica? Kako ne, tko je Harry Mrvica? Se sećaš? Tko je Harry Mrvica? Planes, Trains and Automobiles. Tako je, tako je. Igrao je on, bre, I 80-ih igrao u de... 80-ih igrao svugde. A jebo ti igrao I u Spaceballs I 90-ih igrao. To, naravno. Igrao Čofasa ili ti Moga. Čofas. Mog. Velibor Vasović, srpski futbaler I trener 2002. Umro Hardy Amis dizajner 2008. Semka Sokolić Bertok e ovde Semka Sokolić genijalna glumica obožavam je na današnji dan umrla je Maja Petrin glumica pa Dušan Bilandžić 2019. Umro Kit Charles Flint iz ovaj Prodadžija samoubivo se ne samo samoubivo zar nije umro nekog Prodadžija, on je s negativnom krestom s ne, ali čekaj, da nije umro nekog ovaj Heart failure od ubio se Kit. E, izvinjam se, ja mislim da jeste, možda sam pogrešio. No, više nema. A, izvinjam se, ako a koji Luther Perry? Also known as... A, Luke Perry. I 2019. Klaus Kinkel, poznati kao Klaus Kinki. Klaus Kinkel, on je bio ministar inostranih poslova u vladi Helmuta Kola. Iskreno kažem, podograf od žena me. Ha? To je već nešto drugo. Ti imaš žena? Da, imao žena, zašto? Alarm sa Daškom I Mlađom. Daško voli grupu Magazin. Ova Daško. Grupa Magazin pre nego što je došao Tonči Huljić, kad je samo Howard Devoto bio. Tad se Tonči Huljić zvao... Howard Devoto. Ne, tad se Tonči Huljić zvao, ako se ne varam, Magazin. Imali su I neki prefiks. Da, Manchesterski magazin. Nisu se Manchesterski. Dalmatinski magazin. Dalmatinski to je, da. Pa posle samo Magazin. Čerka od Vladana Desnice radila sa mnom u kujni u manastiru, kaže ženja. Ženja, obožavam te. Nema, ženj. Svakog čoveka na planeti možeš preko jednog čoveka spojiti sa ženjom. Pola čovek, pola Žikina dinastija. Aj sad otpijete Karmina Burana. Ne, moram, samo zamišljam kako se ono, samo zamišljam kako nekom se odseca glava ili ono ga nešto proba da ide ta muzika. Ne volim onu verziju što je, mislim, ono kako se zove, što je, mislim, što je inspiraciju u Karmini Burani uz ovaj Jerry Goldsmith za Omen. Pa da,
Pa no, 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 pa da. No, no. Ave Satani se zove ta stvar, zapravo na ploči tako piše. Pa da je Josip Kazimir znao da ćemo potom ako osnovati srpski pokret obnove demonstrativno bi se samo zapalio i to u podmornici. Moguće da naši ljudi obrću priču Ukrajini i govore kako smo mi žrtve ustvarili. Moguće da smo mi nacija Vučića. Na LinkedInu vidiš da to masovno radi. To su ljudi koji bi trebali da budu vrh društva, IT sektor i tako to. Ljudi, morate prestati da mislite da ljudi koji radi u IT industriji su nekakve avangarde. Pa ne možeš da ne misliš, bar malo. Ne, moraš. A je, to je jednostavno, to je samo, to je samo kako ti kažem. Kako je samo? To je užas, to je porad. Čim bi to mogli da uporedimo? Sadašnje stanje u IT industriji, kao recimo kad je otkriveno da je nafta jako vredna, pa ljudi koji su počeli da se muvaju oko naftnih poslova na početku. Znači nikakvi to nisu posebno pametni ljudi, samo ljudi koji su ono tako na pravo mjesto u pravo vrijeme. Tako ti je, mislim ne kažem ja to, ali no, ono kao pa jeste tako. Pa nije dovoljno samo uzeti pa za bosti, pa, ono ne, ono mislim, naš pa ti suri pa sad mislim. U IT industriji imaš dobro plaćeni poslova koji realno nisu nikakvi mega klikeraški poslovi, a ne srazmjerno dobro zarađuješ u odnosu na ostatak stanovništva. Razumeš, jednostavno tvoj materijalni status nije baš ono znači, direktno srazmjerno more ipak da mora. Dobro, ali ima naš IT industrija. A nije ima IT industrija te ono te pazi. Šta? Outsourcovani poslovi kod nas ovdje ti opet daju mnogo veću platu nego pa, znam, dale, ali opet oni su bogati u a oni su bogati u odnosu na ostatak stanovništva. Znam, dale, ali čovjek koji mislim iz AutoCAD ti treba dve godine. Dobro, treba ti, ali mislim kako to više nisu današnji kompjuteraš nije kompjuteraš od pre 10-15 godina kad je to zaista bio osoba širokih interesovanja koja mora da zna gomilu stvari da bi znao i to. A znam, da li, sad je to jednostavno čovjek koji radi poveće ono... Kompjuteraš od pre 25 godina je bio alkoholičar. To je druga priča. Su bili alkoholičari. Što? Pa mi zašto su bili sasvim normalni deo ovog sveta, nisu se razlikovali ni po čemu, pa ne su bili ti, dobri. Ti imaš, mislim, imaš očekivanje od neke sektora. Vesa informatičar koji ne, je meni je predavao je vozio Fiću, kao ne, i svi drugi. Tim ljudima, ljudima koji su bili inovatori u tom sektoru. Znači, to kao ti ljudi koji su ovo danas, pa ljudi koji su, ne znaš, kao mi uvijek zamislim... Koji dekadi govoriš, izvini sam? Pa 90. i 2000. recimo. Kad je to, znaš, kad su... Kaži oko milenijumske bube, misli, govori u informatičarskom sloganima i u njihom slengu, mislim, da. Negdje oko milenijumske bube. Znaš, nisu to, znaš, kao to više, sad su to ljudi koji samo znaju da koriste određeni alat. Nisu to više ono ljudi širokog duha, kako si ti nekad zamišljao prije kompjuterske inovatore. To na kraju krajeva nisu ni kompjuterski inovatori. To samo ljudi koji prave ono već kao ti kažem, kao što znam, da, ali nego proizvode već zadat stvari koje nisu to nikakvi ono to baš. Dobro, mislim samo da su inteligentni i obrazovani od Miljane Kulića, eto to sam teo da kažem. Ne, kaže, radim IT industriji, Daško je u pravu, to je zatucanost big time i fah idiotluk. IT-evac u našoj firmi predložio da koristimo samo ćirilicu. Kaže, bravo za mišljenje o IT industriji, ispada da su svi svemirci jer imamo mnogo funkcionalno nepismenog naroda. Pa to je to. Nismo avangarda, mi smo govna, ima desničara koji svuda. Evo. Siguran sam da, ali govorim u odnosu na, jako je bitno priču. Mlađe, dobri čoveč u slučaju ljudi koji rade u IT industriji, Daško je u pravu. Pa ne govorim to ljudi, mislim, govorimo o tome da postoje, da li, kome pričamo, da li pričamo o ljudima koji imaju završene fakultete, rade rade neke zbiljnije poslove, ili pričamo o ljudima koji konzumiraju, mislim, pričamo o ljudima koji su nesrazumno mnogo plaćeni u odnosu na nacionalni prosjek. Da li misliš da ljudi koji rade u IT industriji sede i ono imaju uključen pink i gledaju samo ne znam, zadrugu. Recimo da. Pa ja mislim da baš ne. Pa grešiš. Ali okay. To je tvoja romantična predstava u IT industriji. Znači ti radnici u IT industriji su ti samo čuješ što ti rekao. Oni su samo dobro, oni su se onog to su može se biti jako dobro. Lik koji jako dobro zarađuje, može da bude zaista to, može da budeš priučen, znači da se završiš neki kurs. Dale. Razumeš, nisu to više ljudi oni koji završi kurs, razumem, sve mi je jasno. I zašto misliš da on tu stekao neki ukus ili nešto kao? Ne mislim da stekao ukus, mislim da je ono teški narod, da. Samo što je to ono, on je samo čovjek koji se našao u poziciji da to što on radi se jako dobro plaća jer je potražnja velika i ne može da se postigne sve i onda jednostavno ti ljudi više plate, a on je samo on je u stvari samo bogat odnosno nacionalni prosjek. I onda ga ti vidiš kao čovjeka koji vozi bolja kola od tebe. Da. Bar 10 ljudi u mojoj firmi posti. Ovi neki ne gledaju farma, ali im je Trump car. Ti su još i završili fakultete. U mojoj IT firmi, kad je počela korona, lik je išao tamjenom po svim kancelarijama dokadi. 3 jutra zaredom. Dok svi nisu prebacili da se da radi od kuće.
Bile. Iako radim u Silicijskoj dolini u firmi koja vredi 20 milijardi dolarima i radim to jako dobro, Dala je upravo ugolila, IT-evaca je jako, jako plitka jer su priučeni, glavnije je drive da jedu avokado i puste bradu, jako je to plitko. Mlađe, dobri čovječe, da, bravo za, da, dobro, u Somboru sportskom centru opštinsko vlasništvo preko celog fudbalskog terena prefarbana ruska zastava, mrzim sve u ovoj zemlji, bukvalno sve. Među kolegama programerima uglavnom ima veliki broj anječara, IT-evci priučeni, antivakseri i desničari. Pa kaže, gledala sinoć junaci krlo, kako bedno namještenje utjecaja nebitnom liku. Aha, junacija. Aha. A šta bi krlo bila, bila epizoda o njemu? Da, jebote, pa on ne zaslužuje. Ne znam šta njemu ima sad treba se pričati. On ne zaslužuje epizodu junacija. Čovjek za pet minuta. On je čovjek za pet minuta i to sve sa onim dobrim delom njegovog života, karijere. Da, nema on dobro. Pa dobro, kao mislim, ako ćemo pričati njegovoj glumačkoj karijeri. Sve zajedno ima pet minuta. Pa da. Sagovnar lukom, ono. Prejedan je. Da, da. Svoj je baš bednik, ono. Mislim, njim... Pa da, kaže, imate inženjera, imate, kao u građevinarstvu, imate zidara, imate inženjera, imate one koji, kažu, imate one koji znaju da koriste alate i one koji zaista pišu te alate. Ima nas idiota ili ima i okej ljudi kao i svuda, da. Ali kažete, najmasovniji, to je industrija koja je toliko velika da je jednostavno... Da razumeli smo. Nama, znam i meni, tebi je ostalo kao tipa, to su neki ljudi koji rade nešto što mi ne umemo. A realno je to što radi većina ljudi u IT sektoru, to je zaista nešto što se lako nauči. To je neka vrsta, to ti je zapravo neka vrsta... Kao recimo to su kao kad se pojavila proizvodna traka neka. Ma razumem. I onda znači, i onda ljudi koji su tamo su dobro bili plaćeni. VK radnik koji da, ljudi koji su se pojavili da rade na proizvodnim trakama na početku proizvodnih traka su bili nesrazmjerno dobro pozicionirani u radničkoj klasi. E ovo su ti oni isti. Jasne, oni jesu radnička klasa. Samo što u našoj bednoj zemlji oni ispadaju srednja klasa. Eto ti je to. Ah, slušajte se pored bazena. Pozdrav za Daleta fudbalera od Bojana fudbalera iz Osančanog Kaira. Vrati se naš internacionalče. Ajde, pusti im tamo struju, vrati se. Treba. Sada nemoj se vraćaš. Pošto te zaista volim, ostani tamo. Vremena idu ređeva, ostani tamo. Ostani tamo, ostani tamo gdje bar nema zime. Sunce toplo kaj, ostani greće te više. Nema zime. Nego našeg onog kuratog sunca u Srbiji. Tako je. Sretimo se nedavne ere menadžera, tako je danas sa IT ekspertima. No. Da, ovaj. Evo, pita mi ljudi iz inostranstva, je li istina da ne može se sipa više od 10 litara? Je li to... Ne, 20, ali to je bilo... Ajde, da, mislim... Da. To je, pa mislim, sačekaj, evo da uđemo i posle mikroklime, ajmo. Mi dozvoliš, pa ćemo onim šta se slajd zaista dešao. Ajmo. Ladno jutro, 3 stepena u Subotici, Boga mi i Sombor i Novi Sad 0, Zrenjanin minus 1, Kikinde 3, Banjski Karlovac minus 1, jako hladno jutro, Loznica 0, Mitrovica minus 1, Valjevo 0, Beograd 1, moram da pohvalim tvoj dolazak trotinetom, mislio sam da ćeš ovaj posrnuti, ali svaka ti čast. Beograd, pa sve teški minus, ja mogu. Kragovac minus 1, Smederska Palanka minus 2, Veliko Gradište minus 2. Crni vrh minus 3. Yes. Na današnji dan proklet bio onaj ko kaže da u Negotinu nije 4 ili jeste, Zlatibor minus 5. Proklet sjenic, bio na današnji dan. Sjenica minus 8, Požega minus 4, Kraljevo minus 1, Koponik minus 8, Košumlja minus 3, Kruševac minus 1, Ćuprija minus 1, Niš minus 1, Leskovac minus 3, Zaječar minus 1, Dimitrovgrad minus 3 i Vranje minus 1. Neko dobro napisao, kaže, to sve ta naša opčinjenost IT industrije zapravo dolazi toga što smo mi taj termin raširili do pucanja. Da. Pa je sad svako ko na poslu koristi računar nama IT stručnjak. Da, i to mi sami mistifikujemo te stvari. I onda kada nam što neko neko posle poruku istine, i onda kada lik koji dođe da prodaje piliće koje gaji njegova keva a u IT firmi radi i mrzi pederi u Ameriku i tvrdi da ženi mesto u kuhinji i onda budemo pa zar čovjek s kompjuterom tako razmišlja a što da ne mislim što da ne razmišlja a da imate i ovaj kompjuter mislim ako ćemo iskreno ovo što ja sad trenutno držim u ruci mislim im drži telefon smartfon je ono kompjuter mislim da. Kaže ja radim u IT firmi da su svi kakve s kojima ja radim onakvi kakve mlađe zamišljeno radi to neko inovator Eto, ima i tako. Zaustavio me saobraćajac, sad izgleda da je ekonomski tigar pred pucanjem. Kaže, istreni su svi na ulici da pune budžet, a krize sa gorivom i hranom je namjerno izazvana jer je kasa prazna. To je to. O tome ćemo pričati. To je više nego jasno. Da. Ljudi, na Bulevaru Oslobođenja od mosta do stanice imate 6 patrola. Nema šanse da ne budeš. Ako voziš kola sat vremena u gradu, jedan dan, da ste zaustavi panduru, a naravno čim te zaustavi naći ćete nešto, nema šanse da se izvučeš. Hajde vidimo. Ajde, mladene, zaleti se. Ajmo, skok. 3, 4, sad, ajmo. Alarm sa mlađim i Daškom. Oh. Alarm. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program.
Kaže, mrzim što se u svakoj raspravi slažem s Daškom. Moje srce hoće mlađu, ali glava ne da. A ljudi, nemojte se slagati sa njim, slušajte srce, zajebite glavu, zajebite debelo. Glava nas je dovde znači, i dovela, treba više duši i srca. Ne, nije nas dovela, duši i srce, slušajte srce i volite ljude koji rade u IT sektoru, zato što su oni divni ljudi koji izlaze iz staklene zgrade, voze se na monovilu i jedu one salate iz sa plastičnim viljuškama u plastičnim kutijama koje ja nikad za sebi neću priuštiti. I da i mi budemo takvi, to radite. Ove, kaže, to je neka vrsta eskapizma. Moja poznanica iz srednje koja nije mogla da razume pripovetku, lepo naučila kodove i sad misli da je hoh. Ove, a, da, ba, pokušavam jeste... da napišem tamburašku pesmu o skrkanju benzina noću, bit će za čebare. Ako hoćete, nudim to i nudim himnu Svetom Sisu. A ne morate, molim te, pošalji. Samo pošalji uvek. Hvala za editor, za dobri ljudi. Slušajte se u vozu za Užice. Blago vam, imate svoj voz, mi nemamo voz. Imate voz, mi nije odakle nemamo voz. Će Vučić sada nam otvori. Meni sad baš život zanima. Ja, majko Bože, ja, ovaj, živo me zanima. Ali kako, ja lepo objasnili su ljudi. Jako su lepo objasnili ljudi. Postoje ljudi koji prave alate, ja sam na njih mislio kad sam mislio da, da su ono. Da u 2022. postoji puno pravila za alate. Više ima korisnika. Zvoli mi da ti kažem zašto sam ja idealizao. Mnogo više ima korisnika. Nisam mislio na ljude koji rade o AutoCAD-u i ono, ove, okađuju svoju kancelariju. AutoCAD, nego, nema veze, govorim ti sada, neko je naučio jedan program i njega radi i zaposlenje. Istovremeno može vidjeti da naredi da se strela 1000 ljudi da se vrati, uključi i da nastavi dalje da stiska. To je čovjek koji, to je birokratski posao u IT sektoru, ako mogu tako da kažem. Dobro. E, jesmo se usaglasili. A ja mislio sam na Excel. mislio sam na ljude koji je lepo. Program za nove nazive. Za crtanje, znam, ja pa što ti kažem ti nauči neko, taj program radi samo to ceo život. Ali IT sektor, to je primenjeno, to radiš recimo u arhitekturi ili nema veze, sediš u nekoj kazi i radiš nešto. Naučio si jedan program, na to sam mislio. Nisam mislio čime se bavim. Kad kažem IT sektor, mislim na ljude koji kreiraju. A znamo, oni kreira, čovjek koji pravi, čovjek razumeš koji piše kod, čovjek koji smišlja igricu, on je kreativan, čovjek koji to ne radi. Čovjek koji crta, farba piksele, je čovjek koji to ne radi i taj možda je u stanju da uradi. Smo se tako dogovorili. Dobro, da li da I što te ja da kažeš? Ne, kad kažeš mi kad kažeš taj sektor, mislimo na ljudi koji proizvode digitalno okruženje, znači prave igrice i prave aplikacije. Jeste, da, i sad smo se dogovorili da tu postoji isto klase. Evo jedan kaže, da. Kod mene su moji svi ovako ko što mlađi, znači, kaže, a ovo je grafički dizajner može da bude zaposlen u IT sektoru, ali on je grafički dizajner, znači ne računa se, nije čovjek koji piše kodove. Da. A, ovaj, da, AutoCAD ili arhitekt ili mašinac nije IT. Da. Okay. Ovaj, kaže ovako, mlađi opet si humanista bez pokrića. ja sam stručnjak iz IT sektora i jako volim sebe, kaže Sali iz Pančeva. Najbolji su naprednjački IT sektoraši, to su njihovi najverniji botovi. Vidi ti ovu New York Times naslovno čovječe. Rađenje novog svjetskog poretka i blagi po bolu budima. Ne mogu nađenje novog svjetskog poretka. Znači, za mog života, ovo je, ja mislim, jedno 23. novi svjetski poredak. Ne mogu, mnogo mi je ovo 23. poredak, novi svjetski poredak. Kao što mi je i mnogo, koja je ovo poredak? Mislim da je četvrti put u životu gledam ozbiljno to kao plevljenje ovih prodavnica jer se neko, jer je neko njih natovario. Pričat ćemo prvo o tome. Prvo ćemo naše dvorište na početi. Mislim, bit će to jedna onako velika, smrljana priča o svemu što nam se dešava. Ovo je bila jako teška nedelja i možemo da je suma sumarišemo. E, ovi, slušali smo nama omiljene Špurios, to jest vi ste slušali, a ja sam... A mlađe slušao svoje... Nije, ja sam imao jedan moment, kako bi rekao, olakšanja kada sam čuo da je ugašen ovaj požar u nuklearnoj elektrani. Koja je u ruskim rukama? U ruskim rukama, ali je požar ugašen. Jako su dobri Rusi zauzeli, sve onda su dopustili, rekli su, pustite da zauzim elektranu, da ne bi više bombardovali. Ja sam je malo opustio. I malo ti se opustio, određeni mišić ti se opustio i krenulo jednostavno iz tebe sav taj bol i muka ovog sveta. Pa, možete reći, ja ću nešto drugo da okrivim. Za moj jutrašnji iznenadni talas sreće prolivskog tipa kriv je predizborni spot SNS-a. Znači ja nisam mogao da izdržim, jednostavno ja sam pokušavao, treniran sam ovdje godinama, znam sve, ali kad sam vidio onaj povratak one devojke i onu radost njih dve zajedno, jednostavno samo je krenuo. Ma razumijem te. Znači ja, to se dogodilo, eto zato su bile tri pesme, praštajte.
Kad jednog dana izračim hemoroide, pa kad krenem da pevam, nema ranica više, nema više ni svih problema. A mi imamo drugu verziju, mi imamo benzina više, nema, majka step sok mi sprema. Tako, tako da imamo, mi benzina ipak ima. Da, da. E da, bilo je jako interesantno što je ovaj, juče je... Ne znam što je fabrikovana kriza. Mislim, Vladimir Đuknović juče pozvao na hapšenje ovaj, Aleksandra Vučića indirektno. Objavio juče tweet oko ponoći kao onaj ko širi paniku treba da bude uhapšen. Joko jebo, to bi direktno. Ovo je udar na predsjednika Vučića njegovu porodicu, šta se dešava, šta je ovo, opa. Međutim, ovaj, nema nikog na svetu kao kada širi paniku. Kao, znači, nedorasli histerik I budala koje nam ono svakim svojim javnim pojavljivanjem napravi sranje koje ono ne sagledaju. Znači, da li, zašto on toliko voli čovječe da to radi? Zašto toliko voli da to radi? Pa zašto je doživljava seksualno uzbuđenje. Pa ja to sam stvarno već mislim. U stvarno više, to više ni njemu ne ide u korist, mislim. Ma kako? Zašto pravi te, zašto pravi situacije iz kojih posle mora se vadi, to mi stvarno nije jasno. Ne. Ali ovo je potpuni idiotizam. Ono, juč, ono njegovo posljednje pojavljivanje. Sa onim kao... Je, kad se drži za glavu, to. To kad, znači, sjeti se njega na početku pandemije, one, ja ne znam. Mislim, ta, to je reč koja njega najbolje opisuje, je ono histerični, nedorasli klinac, koji jednostavno ono se našao sticem nesrećnih istorijskih okolnosti na nekoliko važnijih funkcija od kojih je trenutno sad najvažnija. I to njegovo juče, samo da kažem, benzina ima, svi ljudi, po, znači on bukvalno kako to kaže, a znaš što je najgluplje? Znači najidiotskije je što ljudi njemu ne veruju, ali mu I veruju. I sad to desi se nešto najluđe na svetu. Ljudi koji su juče poharali pumpe I Lidl za grašak, I, ali pazi, on bukvalno, on da je rekao juče da fali cim, da ne, on je da rekao juče nabavili smo cimeta, ljudi bi potrčali po cimet. Da je rekao nabavili smo surutke, ljudi bi potrčali po jebenu surutku da kupi sve. Jer im on stvori potrebu da, za nečem za što realno. Kad, mislim, znaš kako, Ko krizi gomila grašak? Što baš grašak? Kako što? Znaš kao što grašak? A zašto može postane metak? Što ne boranija? A zašto boranija ne može bude metak? Pa boranija više liči na metak. Ne liči. I grašak, klaster sa onim grašak smrznuti kad se napuni u patronu, ne, možda stvarno, loviš fazana. Kao, to mi je nevjerovatno. Kako on nešto lupi? Što je najmeni bolji deo? Ja bih rekao, znaš kao, da sad nešto, da sad ne znam, da sam jučer došao ovdje I pokažem, ha, ovo su ljudi koji, znači kao Vučić je nešto rekao, kako on kaže da nečeg ima, tako ljudi to pohrade, kupi, onda ga nema. Da. I onda bih ja rekao, aha, ovo su ljudi koji Vučiću ne veruju, znači, ljudi, nestašice prave ljudi koji ne veruju predsjedniku, da on u stvari isti ljudi njemu ne veruju I glasaju za njega. Da. To su isti ljudi, ljudi koji su učer bili na pugu, pravili gužbu na pumpama su SNS bolidi, nema šanse da su neki drugi. Razumeš? Pa, ti što hrle u Lidl juče, to su ljudi koji ne veruju u svom, koji glasaju za tog čoveka I onda mu ne veruju. Ja mislim da je u Lidlu stalno haos, jer u Lidlu stalno gužba. Ma nije, mlađe, te nije. Pa oladio se narod, pogotovo kad su stvorili višlo, to imamo četiri Lidl u sadu, nije više. Pazi, ono, ja kad uđem, ja kad vidim red, ja nestajem u red. Znači, ono kao, nisu mi bile još situacije u životu kad mi je život zavisno. Ja kad vidim red, okrenem se I odem, znači ne mogu. A ono, ako sam ja kupio Lidlu tri puta u životu I nikad nije bio neki, bio sam najviše recimo četvrti na kasi. Dobro, u Lidlu leti to, onda je jako brzo prođe. Četvrti sam bio na kasi. Nema najviše, čekanje, dugo, nema više, zato što očitala sa svih strana, ali samo gure. Juče je bilo svugdje, juče su ljudi kupovali smrznuto povrće, grašak najviše. Nemaš graška, nemaš brašna I nemaš, mislim, a što najbolje... Prave ljudima pa, paniku. Najbolje, nemaš danas, evo sad je opet normalno sve na pomoć. Pa da. Neko juče popodne, a baš šta su radili juče, tačno znaš, znači, privatni, pogotovo ovi manji, ovi knez petroli, cenu. Ne mogu zbog toga. Pa do marta, a onda će podići. Ajde, šta je fora. Do ne znam. Evo šta su oni tačno radili. Znači, pošto je vlada u svom populističkom ono, maniru, umjesto da smanji svoju halavost, kasa je bre prazna, razumeš? Ja. I sad oni treba da nabave pare za stranku I za izbore I za to sve, jer treba stvarno, oni treba sad rekordni broj ljudi da potkupe za ove izbore. I rekordni broj da, ono, mislim, da potkupe cijelu tu mašineriju. Izbori jako puno, znam, ali, svaka SNS pobjeda jako puno košta ljudi. I sad baš, ali nema on koristi od sad frke pred izbore, ne treba. Ne treba mu frka, treba mu pare. Pa znam, ali... Ali ako frka donosi pare, idemo u frku njega. E, ovdje je ta situacija bila. On je lepo ovako, tim svim svojim, što je radio, svim tim naftašima kojima je kao populistički ograničio cijenu goriva. To nije trebalo raditi, znači ne treba ograničiti cijenu goriva, treba smanjiti akcizu. Akciza je nenormalna. Ono što čini naše gorivo neponošljivo skupim je, pazi, gorivo na svetu ima istu cijenu nabavnu za ceo svet. I sad ti ga kupiš I onda svaka država odluči koliko, ali nisu takve razlike. Znači, ono što nas čini nenormalno u odnosu na našu platežnu moć, to što nama vlada naša polovina je akciza. Polovina je akciza. Pa da. Znaš kao, razumiješ, 80 dinara litar bi platio normalno. Znam, da li, ali znaš koliko auto brži sa akcizom? Znam, ima od toktanske akcize. Akciza razvaljuje. E, I sada kad znaš da je to tako, oni neće smanje akcizu, nego graniče cenu goriva da bi njima ostala ista ta akciza, njima to odgovara. E sad šta je fora? Pošto ljudi sada sa ovom cenom ne mogu da
kupe gorivo, onda oni kažu gorivo će nestati. I ljudi su onda fazonu bolje da ga kupim po bilo koje pare. I onda ti pumpaši super posluju, oni su na primjer, to je zapravo deal pumpaša i vlade, da ovi njima po, ne smet, da ovi, da im ovi dozvole, ovim dozvole da šire paniku, yeah. I onda vi kažu, lepo, kao, neće, kao nestaće gorivo. I onda ljudi pohrali i kupe po tim cenama po kojim inače možda ne bi kupovali, jer im kao smanjili su potrošnju gorivo, nešto su, užasno je skupo gorivo, ljudi to ne mogu da plati. Yeah. I sad sljedeće što će biti, da posle, oni će kupe po ome, ovi će da nabave još, a i znaš što još, još, gde ja razumem kao naftaše, razumem ih što oni ne mogu sad da povećaju cenu, akcizu moraju svakako da plate, vlada im izašlo susret da smanje akcizu i tako im omogući da zarade, da. Nego oni sad ne mogu, oni će da kupuju, a gorivo zaista poskupljuje na svjetskom tržištu. I sada on mora da, on stalno mora da povećava cijelu gorivo jer ne može da smanje akcizu. Da, da. I on je sad mora lepo da proda, da na, pošto mora da nabavi novo gorivo, ne isplati mu se da nabavlja novo gorivo skuplje, ne može da mu poveća cenu, a akciza je ista. I onda ufuzno što on radi, pa poveća, onda bar poveća prodaju to gorivo što imaš. Oslobodi se zaliha. Da, da, razumeš, da. Oslobodi se zaliha, zaradi na tome. I to je bukvalno to juče bilo. Juče je glup narod, ono, kako ti kažem, pokralio da, da, da pomogne ovaj, kako se zove, naftnim kompanijama, a naftne kompanije su za uzvrat pomogle SNS-u, jer sve što ide u budžet ide zapravo SNS-u. I to je taj jedan divni mehanizam, to sam pazi, nafta je jedna stvar. A gdje su ove ostale stvari? Drugo, drugo to stvarno pokazuje taj jedan, kako ti kažem, ono, mislim, po, pojačana tendencija da ljudi, ne znam, vade pare iz banaka i kupuju više goriva je bila juče svuda po Europi. Da. A recimo, vađenje para iz banaka, pazi, to je najgore kada mi... Ono... Ne, sad se vade pare iz banke i štekaju se u kući. Znači najveći broj ljudi to, je, to, to se to se šalje to je, sada. To je recept za ekonomsku. Pa naravno da je, pa mislim, naravno. Znaš on kao ja kao anarhista radujem se propasti bankarskog sektora, a ja kao trenutno ono čovjek u 2022. u sistemu koji kakav jeste. Pa ne nego kao tipa, znaš kao ne možemo mi da rasturimo bankarski sistem, a da ne rasturimo ceo sistem koji oni koji naleže na to, razumeš, nego je fora kako bi ako bi samo izvuko temelje stvarno se desi kolaps. U ovom slučaju. A ovdje fora, to ti je jedno od onih proročanstva koje sami sebe ispunjavaju. Kao je ovo što kad kažem, ja primjer, ja kažem, moglo bi nestati romana ono, Rumene Bužarovske u knjižarama i svi pohrle da ih kupi nestanu romani. Ali oni su nestali zato što su dobri, ali ne zato što je neko pa ne, ali, da kaže. Lepo si izreklamirao. Prirodno su nestali. Evo, su bila juče, juče bila. Cefove knjige možda nestane. Ovdje. Da, da, da. Ljudi, javili smo ljudi da će cefove knjige. Kažu, polu otvoreno, zgrova knjige zgrova, će nestati. Pogođena je fabrika zgrova i cefove knjiga. Imamo od izdavača insajdersku informaciju da je nalazište zgrova knjiga stradalo ovaj, u akciji. Da, u bombardovanju ruskih snaga. Snaga i ovaj kako se zove kupite sad imate kupite, priliku kupite da, se nestaće zgrovi knjiga znači ona sad ovo što ostalo u drugom tiražu tako će još nije prodalo tako će ove majice što pravim ovaj kontra tvojim da ovaj za narod tako zvane majice za narod dobro ističku do poštene majice za narod tako ću ja da ih ovaj da ih reklamiram e i onda ti je to sistem da oni kao naš kad kažeš ljudi čuo sam da će sada dinar jako da padne. I onda ljudi izvuku pare iz banaka i pretvaraju dinar stvarno padne. Mislim, yes. Pogotovo što mi imamo neku, na to sve imamo vanrednu situaciju gdje se dinar kad ne znam kojim čudom održava. Znaš, i sad šta, kao šta radite u takvoj situaciji? Znaš, gdje ti sad kao kažeš kako ako povučeš pare iz banaka, destabilizuješ taj sistem i onda dalje to sve kao jebi ga, to je ono domino efekt naš kraj. Ja bi isto volao da propadne najzlije institucija na svetu banka. Da. Ali kao pošto smo na banci sagradili sve, onda izvlačimo sami sebi temelje. Jebi ga, bilo bi lepo da to je kao isto kad pozivaš ljude na bilo kakvo ono, znaš, kad pozivaš ljude na bilo kakav vid van institucionalne borbe, trebalo bi da si prvo pripremio tu borbu, da. A ne da ih pozivaš da jedu govna, ono razumeš? Znaš kao, ako ideš u štrajk, kad si napraviš štrajkački fond, štrajkačku infrastrukturu, štrajkačko bilo šta, imaš neku otprilike organizaciju za štrajk. Bez kurca u štrajkanje. Bez kurca u štrajkove. Da, da, da. Znaš, i onda imaš tu situaciju. Tako da sve ove stvari koje, ono, znaš, ti profiteri iz haosa, ti najodvratniji ljudi. Dobro, ti su ljudi. Ti ljudi sa insider, to insajdersko trgovanje u smislu kao proizvešću veštačku nestašicu nečeg da tako što ću mislim, sam da pokupujem stvari onda da ih prodajem po duplo većim cenama. Bankarski mešetari zarađuju tako pare, mislim, to da, isto ovdje znaš. Sad ono... ne mogu, da, ovdje mogu zaraditi mešetari, ali ne... Na, pa zaradit će, znaš, zaradit će, mislim, kako ti kažem, znaš, pa kao što je rekao jedan čovjek u komentaru, postoje li išta u ovom svetu dobro i loše da se desi, a da ti ne nađeš način da zaradiš? Mislim, ja, sedam čovjeka, mislim, kako, e, tako i tako ljudi jednostavno tako funkcioniš. Tako ide ono kao. Ali ću da oni prave malo sistem. Kad dođemo da, obe, da, kad dođemo da obesimo kapitaliste, oni će nam prodati konopac. Ali ovo je sve ono nabuđeno i sfabrikovano. Ovo je to, mislim. Ne postoji realno. Kapitalizam je apsolutno naj... kako će, preživljiviji, ono, najsnaležljiviji, najadaptivniji sistem. On je, mislim, kao... Znači, ako postoji, ako se prodaju majice sa Che Guevarom, sve ti je jasno. Da. To je tako banalno, ali je tako tačno.
Znači, ako mi za kreditnim karticama kupujemo majice Destroy Capitalism, jebi ga. Mislim, već je kapitalizam pobedio, da se razumemo. To je više nego jasno. Znači, mi ne možemo da zamislimo o svoj život van kapitalizma. Pre možemo da zamislimo smak sveta nego smak kapitalizma. Jer nam je to kao neverovatno. I onda to, znaš, ta situacija u kojoj mi sami sebi otežavamo još to. Znaš, da mi bukvalno tim profiterima iz haosa omogućavamo klimu u kojoj će zarađivati. Pa to stvarno ne moram da uradimo. Kad god neko, kako se kod nas kaže, fear mongering, kao to zastrašivanje, ali ono kao to, ali više kao to neko plansko i znaš, neko planirano huškanje na strah je, bukvalno, huškanje na strah. To kad, ali kod nas to dolazi, to isto ono, znaš, kao, kod nas deo te šizofrene, a zapravo vrlo perfidne i pokvarene partijsko državne politike, gdje oni sve... Tam da li, Šveđani to neće uraditi, mislim, Srbi će uraditi, što, šta? Manjoj meri. Šveđani neće ići ono podići pare, ono, jel mu nije nestala ono devizna štednja. Konzumeristički će isto da napune rezervoar. Vidi, ući će, kad se vidi, kada se kaže neće biti namirnica, ljudi ulaze unutra i trpaju bilo gdje na svijetu. Svaki nepoznati. Okay, pokazalo se, evo, pazi, dve godine prošlo od gomilanja toalet papira i ljudi manje više ponavljaju istu stvar. Samo što sad nije toalet papir, sad je nešto drugo. Sad je brašno. Sad je nešto drugo. Ali kao deset, stvarno... Ne, vidi, ok, sad ću reći, nije to bi slučajno. Dakle, i u Engleskoj, Ukrajina, i u Nemačkoj, najviše žitnica. Da. Nestaće žita, / nestaće brašna, jednako kopaj brašno. Mislim, to je neko, kako bi rekao, kao što je na početku korone, najveća fabrika toalet papira stradala od korone. Pa, pogođena fabrika toalet papira. Pogođena koronom. Ne, ali, znaš, uvijek je nešto, nije to samo naša stvar. Nešto je simbol neke krize. Tako je. Uvijek je nešto simbol neke krize. Nešto je simbol krize. Upravo si. Ali je, mi tim strahohuškačima stvarno uvijek idemo, ono, igramo na ruku. I to su stvari koje stvarno... Znam, dale, to su samo malo ogromnih brojeva, ti ljudi su toliko bogati, oni kreiraju zaradu. Mislim, kako ti kažeš, moći iskri... To je... Samo nemojte podleći panici. Znači, to je sve kao kolo panika sreće. Panika je podleći, ono, postoji... Film, mislim da film, da. Ono, Trading Place. To je... Znači, nemojte podleći panici, smirujte ljudi, znači, podleći panici ne treba skoro nikad. Tako znači, kad je, znaš, jer kad je stiglo do panike, onda je manje više... Benzin, najbolji mi je kad dobije na kraju 2 deci benzina benzin, i prospe dole, joj šta je sad, aj nazad u red, šta je sad, ja, benzin, tirana, ta, benzin. Ja sam to prela, taj skeč je genijalan, taj lik je u stvari genijalan, on dođe, jel, sa onih 1000 maraka za biznisa, pa ga izlevate. Sve to, cijel, taj kri, ključe kad sam video, neš, prošetio sam se kasno i video niz nekoliko automobila, ono gužva, automobilska frka na šelovi pumpi, on prolazi u skoli, sad sam vidio sve to. Igra u slučaju da sam juče na toči, ja sam jako nesrećan čovjek kad točim gorivo, vi ne razumete, ja ne mogu se radujem, to košta 8,5 hiljada. Ja na benzinskoj pumpi svaki put ostavim 2 para patika kako ja inače kupujem. Ja i pazi, mrsko mi, nikad nisam otišao u radnju i kupio sebi 2 para patika, ali sam ih sipao u rezervoar. Ja imam najlepšu moguću ono vožnju, ovo, to bilo obožavam, sve je unutra fino. Preskupo je. To nije normalno. Preskupo je. Ali šta smo pokazali naftnim kompanijama da ćemo platiti sve što traže? Kako i sve? Zašto nam tako ne bi naplaćivali? Pa zašto kad kupujemo sve? Ja. Mi još nismo odlučili, kažemo, sad ću da jebi ga smanjim. Ono, ako ne da prestanem, a ono da smanjim. I to je jednostavno, to je situacija u kojoj smo mi narkomani i dealer odvaljuje koliko hoće cenu. Navuko nas je i traži šta hoće. Ne znam, ja mislim. A kažem kao panika, panika. Mislim da ću da ono uzmem moći auto i da koji guta sve, da odem kod benzinka, Safetova, kako se zatočilice u kukuruzima. Pa jedno, kažem, vlaške mago da. Za vikend u Zavičaj da pomogne roditeljima sa iskuvavanjem flaša. Polako, nisu blizu Rumunije, tu je rekao, porodični biznis će se vratiti. To meni je epizoda za sredu. I prvog servisa i državnog posla. Vratit će se kuvač flaša u zimskom periodu. Ne, kažem, za paničenje. Panika je gotovo uvek iracionalnost. Panika je besmislena. Panika stvarno ničemu ne služi. I kada dođe vreme za paniku, a to je otprilike udara steroida u zemlju ili ono virus iz svemira koji ubija na licu mesta, sve ostalo je panika je potpuno... To je iracionalni strah od nepoznatog. Kako to uspete sebe da savladate? Budete, što bi se reklo, budete ono veštački cool dok ne naviknete da budete prirodno cool. Stvarno nema mesta panici, to je jedna od onih stvari koja zvuči kao da je, ali stvarno kao probajte. Budite kao ja i Daško, probajte Daško da ne ja paničite. Nemojte se usrati, nemojte pobeći odmah, nemojte ono, to je jednostavno. Znam da nekada imaš taj nekada ono fight or flight reakciju, ali probajte nekada ovo prvo. Da, da. Dakle, prvo vi, pa tek onda žene i deca. Nemojte paničiti. Maradona ima iskustva sa drogama. Jeste li vi nekad probali droge? Maradona je svjetski čovjek, pa on možda dolazi od toga.
a u nas uvijek neko siromaštvo, pa nisam, ali ja sam malo dodirao više alkohola svoje vrijeme, a dodirujem ga i sada. Idiota, ovaj nikad zgoreg. Osven Herson borbe bukte oko Kijeva, rusku vojsku svi da. Vozi malik za mene vozi toj toj u prikolici, lepi mi se zbranike i utisak da ide ka nekome kome se opasno prisao. Kad će cene stanova pasti? Ne znam, ovo isto nije Ponavljam, normalno. Daško je ovo jako dobro otpjevao. Hvala, hvala, to mi puno znači, ali ipak sam pevao pesmu koju peva najbolji punk pevač. Nema mesta panicu. Gasili su požar u najvećoj ruskoj nuklearki koji je nastao zbog granatiranja strane Rusa. Jebote, granatiraš nuklearku. Ali kako su oni to radili, granatirali su nuklearku i onda su bili u fazonu, dozvolit ćemo gašenje ako nam pustite da zauzmemo. To se zove sljedeće. To se kaže, vi što sam zlo. Vi kako sam lud. To se zove čisto zlo. Zlo, čisto, pa da. Pa kaže, nema, moj super, di si tebe, nema, prazno crevo visi. Sve će obezbediti da čitamo bez struje. Dobra sam prodala auto i dobila bicikl na poklon. Ovo ne bi izgurala. Vidi Mladen što se smeška, ima tri gotove nove epizode, tri gotove nove epizode DP-a, a pritom ne mislim na državni posao. Da, da. Nemojte podleći panici, idealne rečenice za širenje panike. A, tamo sam potrošio zalihu toalet papira od pre dve godine. Sirotinju prekinite da šejmujete punjene rezervoare do kraja. Indukovana psihoza, to ovaj nama radi.
indukovano psihoze. Da, da, da. Mogu da zabrane dizanje devize iz banaka, nego samo dinare I ti moraš da prodaš banci euro za 128 dinara umjesto menjačici za 140, moj slučaj toga se narod boji. Pa, kao IT izvoznik navijam za slabiji dinar, kao primorac platu dinarima navijam za jak, jebem ti. Ovo je isfolirana pesma o nestašici benzina. A, joj, da, jebote. Jao, sad sam se setio, ono žiža kad peva na pumpi. Jeste, moj super je prazno trebis. Jao, da, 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 da. Nemojte, nemojte, folirate. Ipak, ajmo, ajmo da se dogovorimo da neke standarde u ovoj emisiji makar poštujemo. A to je, a to je da... Budimo ljudi pre, ovako teškim trenucima. Znači, evo, ja vas neću gađati sa dobro jutro komšio, vi ne mene, nemojte isfolirati. Jeste, da. Da, opušteno. Ti ćeš to se reći sigurno prvi prekršiti kao Putin. Neću nikad. Sve će biti u redu, a onda će ono... Neću vas pogoditi, dobro jutro komšija, vi mene nemojte folirantima. Eto, kaže, divna, divna banda, ona se sakupila ovaj, na obe strane, pazi, imaš ono, jebate, jako mi je dobro što ono I Blackwater I ovaj, kako se zove, I Wagner I Azov, kakva ekipa, majko ti jebem, se nakupila na obe strane. Ono, jezivo, jezivo. Važno da, da, da. Denacifikacija u toku jedna opšta I demilitarizacija. Ove, gde je ta nacifikacija da se priključe? Denacifikacija. Čuli smo denacifikacija ovdje, dođite se priključiti. Dve trećine građana Srbije plaši se svjetskog rata. Dve trećine građana Srbije plaši se svega. Dve trećine građana Srbije ste godinama kroz vaše medije napravili da osjećaju samo dve emocije. Mržnju I strah. Znači, to ste napravili od dve trećine građana Srbije da su večito uplašeni I da mrze sve živo. A kad su uplašeni, naravno da sve živo mrze, jer ono plaše se da im svako radi u glavi. I gledam sad najnovije podatke, znači, to je ono, to je tako dobro dresirano javno mnjenje da to prosto nije, nije normalno. Ove, šta smo još imali od ovih domaćih zbivalja? Čekaj da vidim da će... Da, uskoro će biti... Evo ga ovaj... E, pa sve to ukida... pošto sad završila se korona, počeo treći svjetski rat, sve tu ukida ove, ove, I, I maske I covid propusnice I sve. Francusko ukida 14. marta, oni su najviše istražili, oni su najviše istrajavali na tome. Da, da. Gotovo da, I Nemačka ukida valjda 25. koliko sam čuo. I da mislim da smo pa nije, ne možemo ne, ne bi ga ne može I ne može Putin je ne može I drugi treći svjetski rat I pandemije Putin je ukino covid može tako da se kaže pa može tako I zato će, da, da, zato će ga slobodanska desna Evropa dočekati kao slobodioca da, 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 da. Tako je ja, bolje rat nego covid ne ono svaki dan mislim sve gore I gore je naravno I mislim tamo sve više ljudi mislim a više nema već već 10 dana nemamo vesti o, no, o broju novo zaraženih ono sve što stalno ne, to je doviđenja što se tiče covid covid faktički ne postoji o, o ugašen neko što smo I pričali tome da će se to desiti samo će jedan dan se pojaviti nešto novo, kao što će nam I kriza u Ukrajini odjednom početi postati ono kao... E, šta bi to novo moglo da bude? Neki mudri ljudi kažu da će sljedeće budu globalni veliki sajber napad I rušenje velikih sistema, pogotovo kao ekonomski. I tu sad imam jedno pitanje, da, o kojem sam ja razmišljam. To je ono što te odispitam. To kaže mi, je li meni ugrožen moj ovaj spektrum koji sam pomezao na Commodore I spojio sa Atari? Ne, jedno stvarno pitanje, sad će možda zvučiti kao debilko I jako naivan, ali recimo, u slučaju stvarno velikih orkestranih od strane, znaš on kao, sad budem paranoik, to ruski, čuvene sintagma ruskih hakeri. Da. Pojavi se ruski hakeri koji rade za Putin I njegovu ekipu, FSB, najbolji hakeri na svetu, I razjebu recimo neku banku, banku Inteza on. Banku I pobrišu sperme. I pobrišu razjebu banku Sperme. Recimo Inteza. Pobrišu ljudima sve račune. Da. I kako sad ja da dokažem da sam ikad imao pare? Jel si se čuvao uplatnicu? Pa ne, to meni sad ništa nije. To je problem. Moraš imati uplatnicu. Čega uplatnicu? Dobiješ svaku uplatu novca dobiješ I papirni deo. A ne, oni to pa ne dobiješ. Dobiješ uvek. Pa gde mi je? Pa ne, ti ne ko dobiješ. To ima? Pa koji ko lično? Ko lično čekaj, nosi u banku? Ko je u zadnjih 5 godina od kad su, znači, ko ima m-banking I e-banking I to sve, oni uzme I obrišu. Ja znam da su računi osobi. Kad ti kažeš kupi drogu, idemo ja, na kurve, ti kažeš štedi. Ja znam da su, ja znam da su ovaj, kako se zove, računi osigurni, to sve. Ali oni pobrišu I to, recimo Inteza sama sebe, on ima sa, onaj Sao Paulo, kako se zove, San Paulo. Da. Nije Sao Paulo, San Paulo. San Paulo je deo te kao I taj generali pizde materine je kao to je sve jedna korporacija banka I osiguravajuće društvo I oni su sami sebi garanti ono od prilike ako sam dobro razumio I sad dođe neko I anulira to sve kako će I sad recimo ja u tome vidim priliku da banka zapravo zaradi oni desi im se to kao oni, oni hiljadama klijenata pobrišu račune tako a zar oni su isto sve svoje osigurali negde drugde pa da ali kao uradi šta ne pobriše sve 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 ono kao pobrišeš sve I, da ali ali za, ka, oni koji, sam, ne, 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 reći, kako ću ja da dokažem banci da sam kod njih imao reći onda će banka raditi na poverenje ti dođeš I kažeš koliko si imao para I oni ti toliko ponovo upišu tako će se raditi razgovarao sam s jednim čovjekom Zamisli to. Ne, kako ću ja da dokažem banci koliko sam para kod nje imao? To mene zanima. To mene zanima. Kako ćeš dokažeš? Da.
dođe cyber napad, oni obrišu moj račun. Ja sam siguran. Obrišu račun. Obrišu, sam siguran. Da ljudi sve... jednostavno iskoriste haos, to su i banka pokrade ljudima pare. Banka papira potroši u toku jednog dana, papira i dalje. To što tebi se čini da je sve digitalno nije, postoji fizički zapis svega sigurno. Moje pitanje. Postoji fizički zapis tvog računa negde, zapisano, dobro, ne u digitalno fizičku. A banka kaže nemamo ga. Ima ga. Da li kaže nemamo ga? Kako ja da ga dobijem? Da ja da ga dobijem? Kod banke. Pa ne, neće on. Ja govorim o cyber napadu koji je iskoristila banka protiv mene. Ti govoriš o napadu 2050. Ne, sada. Nije, mislim da ne, postoji. Ako recimo, kao što postoji elektronski dnevnik, postoji u školi, postoji i dalje klasičan dnevnik. Znači, uvijek, misliš da se svaka transakcija štampa po zakonu negdje knjiži? Mene to zanima, ko je iznad banke u smislu garancije, da, ko je garant toga da banka ima taj novac? Pa to je da je moj novac zaista u banci. Jer ja svoj novac trenutno imam samo kao broj na ekranu mobilu. Da. Ja nemam, da znaš, ja ne znam da li taj novac imam. Ja nemam ga dok ne odem u banku i tražim da mi ga donesi. Kao što je ono, naš, kao ko je garant da ti imaš ove... Dokazat ćeš na poligrafu. Pa ne, ali znaš kao ko... Evo sad, imaš bitcoine. Ko je garant da imaš bitcoine? Ajde, mora... pitamo dalje. Ko je garant da imaš bitcoine? A to je tek manj. Pa, zbog toga nemam bitcoine. Što mi je to tek ne... Pošto je to, pa Elon Musk mlađu, i bez... Ne, i to je zvanično neregulisano. Oni se kurče da je prednost bitcoina to što ne zavisi od jedne centralne banke. Kao to je demokratska valuta. Zavisi od jednog čoveka koji možda kaže to meni više ne vredi. Zato i kažem, zato nisam kupio, zato ne verujem u tu priču. E sad, ono što bi trebalo da razlikuje pravi novac od kriptovaluta, kripto by the way znači ne pravo, lažno. Mogu da ti, ali me zanima, mogu da ti nešto kažem. Evo sad ću ti reći moje mišljenje. Zašto ljudi kupuju nekretnine iz nekoliko razloga? A dobro, to nije moje pitanje, ja to sve znam. Pa nije, pa kupuju zato što se boje da čuju novac. Pa čekaj, znači da postoji realna opasnost da me neko na račun kaže nisi nikad imao te pare. Pa da, ne samo zato, vjerojatno i da bi zarađivali na tome, da bi se kapital oplodio izdavanjem tog prostora, šta ja znam, ali naš mislim da ne postoji realna šansa da ruski hakeri upadnu i da sve obrišu i da za to ne postoji neki fizički trag. Ako oni imaju, kao piše, da oni moraju da imaju sve te kao fizičke predmete, reku moraju se. Da imaju, da, e sad ček, ali, mene sad zanima, kaže, imaju... Sam stručan bio, hvala, ne morate ali me ne, hvaliti, ja sam, ali u redu. Ali mlađo, ja nisam ja mislio da oni nemaju to, nego mene zanima ko je taj, nisam slušao šta te pitam, da li, znaš kad ću biti, kad će moje pitanje dobiti odgovor? Ajde, pite mene, ja sam... Moje pitanje će dobiti odgovor, kažem, da li postoji nadležna institucija koja garantuje, kako da kažem, neka vrsta... Nema, država nije garantovala kad su banke propastile nas u 91. Nije pokoj, niko ti nije garantovao. Da, e pa to me zanima, znači ipak mi je opravda strah. Ako, oni kažu, vidite naše sve znaš papire... Može, verovatno ako štediš u Narodnoj banci Srbije, ti je Srbija garant. A ne možeš da štediš u Narodnoj banci Srbije. Pa onda Narodna banka nije banka, Narodna banka je nešto drugo. Narodna banka nije banka u klasičnom smislu. Pa onda ne možeš. Imaš račun u Narodnoj banci Srbije. Pa onda ako propadne firma, mislim, nemam pojma, onda ne. Da. Znaš, zato me ono kao zanima, kao, sad ti... Znam, mislim, gde ćeš sad te sve ogromne pare da staviš? Pa ne, ali kao oni, na primjer, navataju, ne znam, 1000 najvećih klijenata lupetom, opleve im račune, kažu, bio hakerski napad, a baš nam je i tog dana izgoreo i podmetnu požar u tom da im stoje predmeti. I kažu, eto, i to se sve jako isplati. Razumeš, kaže, evo vaši. To je bila neka vrsta seljačkog ustanka u srednjem. U bankarskog seljačkog. Pa da, pa oni su palili. Ja znam da ovo sad zvuči. Knjige u kojima je pisao. Ja znam da ovo sad zvuči kao malo, pitanje mi je malo naivno, ali u svetu svega što naivno, se... A nije puno naivno. A jeste, zato što... Ti misliš da to nije moguće, apsolutno. Ja ti kažem da postoji fizički ono, zapis. Čekaj, veliki, a zašto države sledeći rat, na primjer Amerike i Rusije i Kine, ne bude cyber rat? I da niko ne pogine, možeš. Pobrišu čitave, da, ali naprave kaos neviđeni. Pobrišu čitave, danas su mlađi, znaš, on kao internet nije samo na pogodnost, gomila stvari, ti znaš da se nuklearna elektrana može upaliti, ugasiti na internetu, razumeš? Između pa, ostalo. Može, da. Znaš, te kao, ono, električni, elektroenergetski sistemi su na internetu. Dale, izvini, znaš, strah me, ali moram da kažem. Kaži. Šta ako neko hakuje tvog komšiju, ono, da uključi grejanje u sred leta? Pa s tebe da vikendicu onda. I potroši i nabije ti ono katastrofa račun. Ne, baš tako zli baš, Rusi. Živo me zanima. Uhakuju. Živo me zanima šta kao, pošto se mi igramo izmišljeno ono kao ekonomiju koja je tako sve na ekranu, zašto nas ne bi tako neko super izjebo ono i zaradio da ja. I zaradio da ja. Šta ga sprečava to? To me samo zanima. Des. Ako država nema kontrolu na tim, to bi moralo da bude neka vrsta dnevne kontrole nad svim, a to je nemoguće. Ne, oni nemaju tu kontrolu, ali ti kažem, oni imaju fizički zapis, ne postoji opasnost da će neko uzeti obrisati tvoj račun, postoji opasnost da ti prebaci sa tvog računa na svoj.
Mislim, e, da, država po... garantuje, evo, država da. Garantuje za depozite do 50.000 evra po građanju. Eto. E, ovo mi je trebalo da ću. Pa znači, da. Ali čekaj, u trenutku kad je država bankrutirala, može do 50, a manje od toga. Ali jako puno manje od toga. I to garantuje sve u redu. Darko kaže, imaš pored sebe kao svetsku megazvezdu naš. Ma kakva megazvezdu kao Mariah Carey? Ja se okrenuo što ono stano što je sad tu. Ma kakva Mariah Carey, čovječe, daj hleba ako ima. Kakva Mariah Carey, ja gladan ko pas. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Od 7 do 10. Mrcina Clinton želi samo da nas uništi. Nema pitomosti, nema samilosti, ima samo jedno jedino. Poruka za sva vremena i njemu i njegovim suvjerenjama. Dođite, nećete se vratiti. Svakog radnog jutra, alarm od 7 do 10. Devet je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. U školi ne postoji više klasičan dnevnik. Elektronski vodimo, imamo matičnu knjigu, ali ne i papirni dnevnik. E, ubiše dnevnik, pa piše neko ko radi u školi. Pa dobro, ne znam, ja sam čuo da ima. Sad možda zavisi od škole. Ima matična knjiga, ali nije matična više. Knjige, matična da, knjiga, da. Da, tvoj novac nije u banci, on deo tvog novca u formi obavezne rezerve deponovan kod Narodne banke Srbije, ona je zakonom propisana u određenom procentu u odnosu na obim plasmana, osim toga svaki depozit do visine od 50.000 evra je i osiguran iza njega garantuje država. E, to je ono što sam te pa, čuo. Da, mislim, ja sam daleko, mnogo daleko od toga, dakle ja sam duboko u zoni bezbednosti. Duboko u zoni bezbednosti. Ali ne, najbolje mi sad učitam pored kako, mi, kao, kako vi lupetate. Pa ne lupetamo, nego pitamo, diskutujemo. Ako hoćete slušati o tome za šta smo završili samo fakultete, slušajte emisiju u grafičkom dizajnu svaki dan. Znači, ako vam se to sluša, možemo i tako. Znači, da slušate to i mlađe će da ubaci istoriju. Da budu... Nemojte se uzbuditi, nemojte se dalje uzbuditi. Pa ne, on kao dobro, ja počnem cijelu priču sa time kao imam jedno pitanje. Da, zanima da. Me kako to funkcioniše, jer ne znam. Jer stvarno nisam stigao da završim ekonomiju, ni prava. I onda znaš, ono, najbolje kad, jedno, petak je, najbolje kad jednogodišnje imam emisiju, pitam da. Kako breskva promrzne, pa pitam se naglas, onda mi se zaštitar voća jako iznervira. Mamu mu jeb, kako si glup, Daško, crko, da Bog da, ono glupi kurtonu jedan. Kako ne znaš, kako si glup, kurac, ne znaš da breskva ne mrzne. Ali care, ti si svoj... Znači, ono, ti evo ti emisija o grafičkom dizajnu, jebote. Ti si svoje ime izgradio na tome da znaš sve i ti ne možeš da postaviš pitanja. Ti imaš mišljenje i znaš o svemu sve. Da. I tako kako su glupi ne znaju elektrolizu ono zarđelih bakarnih ploča. Zamisli ono kao koji kurac slušamo, ono je crkno od gladi. Aj, meni su najbolji oni povlačim. Meni su najbolji neironični povlačim Petri. Da, ti su mi najbolji. Povlači me za ono. Se, ono na povlači ga se ono. Sad ću ti uzem $3. U, sad ću ti uzem $3, nisi rekao ono što meni sviđa. Da. Ne, molim te, preklinjem te, evo, promenit ću mišljenje. A to da se zaplače u krevetu dok spava. Ne, evo, promenit ću mišljenje. Kad mi uzmu $3, ja daj težim. Obavezno RTS on ti priča. Dolara, daj obavezne pare RTS on ti priča, ono što koliko košta, da, ma nije, to su pojedinci, da. To je ja se to je. A znam, al kad mi dođe kao fuzon, ti si kao ja sam tvoj. Se ne, možeš ne kao, ja sam tvoj gazda. Pa nosi se gazda u pičku materinu. Ne možeš petkom da se iznerviraš. Kad sam imao pravog gazdu, otero sam ga kurac, a ne ovog za što misli da može da mi za ne znam osnovno, dinar da mi sere ovde podavio. Osnovno pravilo naše emisije jeste, a to je glavno petkom se čovjek ne može iznervirati. Ja te molim da to pravilo nastavimo da negujemo i ovaj i da se ne uzbuđuješ. Da. To je prva stvar, a druga stvar, dale, u narednom satu koji će biti izuzetno kratak i biće dovoljan za jet set, možda stignemo i da obradimo neku malu temicu. Ne može da zarađe, sram te bilo. Ovej, pa kaže oksidira, ovako. Oksidira, oksidira. Šta ako Rusi uhakuju Dašku u teo peć? Pa mogli bi to da urede. Ostaće nam vremena za nešto. Ajde. Ostaće za nešto. Sad malo muzike. Slušajte Daška i Mlađu na ultrakratkim, tankim i mekanim talasima. 9.34 i ostalo je još nekoliko vrućiju tema. Pa malo da si... Čuje će Putin dobiti Nobelovu nagradu za medicinu, rešio, zustimo koronu za par dana. Ove, pa kaže, bakar ne rđe, oksidira, oksidira neću povući Patreon, svaki put kvin Daška negdje ima da ga mučki povučem za jaja. Pa kaže, daći ti $20 USD Patreon, ako Daška ode na Goliju, rekreira susret sa Vukovima i o tome snimi radio dramu. Ovaj, nemoj se ne brinuti, mene to zanima. Pitaj uvijek za sve nas koji ne znamo.
Ove, pa Daško, trebalo je da se potrudiš da naučiš sve o čemu pričaš. Ove, bakar ne može da zarađa. Dobro, završit ću na elektronizu zarađenih ploča, čega god bile, samo vi udrite, tetka, hemičarka. Pa onda, ovej... čekaj, ovo je jako smiješno, Daško, tebi već hakuju krvni pritisak I daljine. Da, samo sedneš I uzem, tako sedem I samo... Dobro, to je samo tvoj popizditis koji on... To je Rageohol. Sebi, da, I cannot live without Rageohol. Kaže, ja volim da vam kažem da lupetete kad je sport u pitanju, jer se tu vidi da nemate pojma, a preslatko je. Za ostale teme, ovo je pre svega jedna zabavna emisija I za 10 godina mi nijednom niste iznervirali zapravo. To je, mi je drago da čujem. Malo mi je žao, ali mi je drago. E, kaže, kad bi se ja tako nervirao za svaku moju poruku koju ne pročitaš, već bi umro 100 puta ili nešto još gore. Pa da, da, ja se da. Trudim, a da ja se trudim da pročitam što više. Neko, mislim, neko sad trenutno radi u banci I sluša s pola uha I mora da, jel, da još kuca neki račune I došao šef da mu kaže ovaj vikend imaš team building, stage diving, ne možeš ići kući. I sad jebi ga, ti razumeš, ono ne čuje on tebe od toga što mu šef Kenja, a ti se uzbuđiš I on kaže jebi ga lupate, čuje Đuričko muha da smo nešto pričali I čuje da smo rekli neku glupost. On nije čuo onu tvoju prethodnu priču jer mu je šef Kenja, razumeš? Da. I ti možeš to da razumeš, moraš ceniti tog čoveka isto to. Ja ga cenim, pa mogu bi on mene malo da ceni. Pa cenite, ali nije čuo sve od početka do kraja. I tako ti kažem, a petak je, mislim, majkom ujebem, nemoj mi se petkom treba sipamo rakiju u čašu od dva deci. Razumeš I da kao moj deda I njegov komšija sedno zajedno I piju. Šta pijete vodu? Ne piju rakiju. Ispod 20, to je život. Ono kao za njih staljim čaša za vodku. Ono kao staljim, da, vodka, da, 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 da. Jedan deci. I tako njima počne dan, onako fino, nabaren, nabaren, I to mi je najbolji izraz. Moramo se, ba, moramo se nabariti. Nabarimo. Se nabarimo. To je inače. Pijen podjebala. Nabaren je pijen koji podjebala. Što nabaren? Dobio sam. A nabaren je zapravo, to su moji roditelji najčešće koristili. Najčešće. Nabaren, da, da. Cuga je, cuga je nabaren. Da, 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 to sam najviše puta čuo. Kaže, e, pa kao, pazi, I, kao, I ušminka je bilo. E, kao, došli smo. Došli ušminka. Ne, dolazimo dole, kaže, idi tamo, jednog kao čikasteva, došli, nabaren je, kao da znaš. Da, čikapera je nabaren, samo to će javiti. Čikapera čikasteva je nabaren da znam kako da se postavim, razumiješ, pošto on tamo nešto sigurno. Ne, čika, zato što ima podjebavački stav. Da, pa kao, to znaš, da, znaš. Da, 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 spuštaš loptu. Da znaš, da, kao, da, spušte loptu. Loptu po istrpi, da, da, da. Da se ovdje tamo sede, tamo pusti, čika Steva je nabaren. A on je, znaš koji pravi nabaren? U onom džinglu, ovej, pa vidio sam, striptease. Striptease, oni su nabareni. To su, oni su nabareni, nabareni, tako je. Da, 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 da. Oni, ali imamo neku temu ili ćemo da... da ne agresivno podjebavačko pijanstvo. A ne, nabaren, nabaren nikad nije agresivan. Kažu nabaren ti? Je, bre, ali podjebava. Nabaren pa, podjebava. Kako ima Balašević? Kako je oblačno I mačno, a ja malko nabaren. To je to, to jeste to. Ajde, nemoj mi više. A znam da ti ne voliš, ali ne, to jeste. Ne zbog toga što ne volim, nego zašto će da doći će da nam uzme 20 dinara. Bravo sam, ja sam spreman da dam koliko već traže za ovo. Koliko traže, da, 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 da. Kad dođe Balašević policija. Balašević imaju policija. B, imaju B. Ove, kao military police, oni mi samo imaju B. Balašić. Crvena traka, B, B, crvena traka, beli krug I crno B unutra. BP, Balašević polis. Dobro. Pa mora biti kao M, kao MP, kao military police. Zavisi, crvena traka, beli krug I B. I u njemu zvezda. I u njemu ne zvezda. Veliki plavi krug I u njemu partizan. I drugi traže kao za ovo što si rekao toliko toliko. Hoćemo u jet set, ajde. Vreme. Tu su paragrafi, zagrafi, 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 ajmo, zagrafi mi. Tu su paragrafi, zagrafi, đavoli I đak. Mislim, dale, sve ja to poštujem. Znaš, to sam tebi da ti kažem. Tu, ono, zagrafi sad, ono, ajde. Zagrafi. Slobodno uzmi zagrafi. Slušaj, imam, imam jedan lep jet set koji ćeš I ti I ja voleti. Voliš ja, najbolje kao si, što ja voliš. Najbolje film... se prca kad si malko nabar. Pa da, aj sad sačekaj. Najviše voliš kao ja film Karaula, voliš ga, super je film. Da, ove, da. Odličan je, super su glumci, super podela uloga, odličan reditelj, scenarijo genijalan, sve, sve, sve fantastično. E, ali si, ti I ja smo tada primetili ovaj, drugaricu Nedesku, koja nam je, ovaj, koja glumi suprugu Emira Hadži Hafizbegovića. Uj, predivna je. Lepa je. Lepa je. Kad si sam, kad je sve tužno, ti se seti Nedeske. To je, kako se ona zove? Nedeska, a, pre, a prava ime joj je, sve ću ti reći. Mi smo na jednom vremenu fantazirali Verica se zove mi smo fantazirali pa je, da zovemo da se slika da za crkva moj ili FHM sećam se da to bismo fantazirali ono. Kako je lepa majko moja znači evi sad je jako lepa pa relep ima tu neku
mačke, kaj, ne znam, ono, oficiri gentleman lepotu. Znaš, ima ta neka, ono, to je ta mačkica iz oficiri gentleman, je tako? Debra tako je lepa. Tu... Da, lepa je kao ona. Pa jeste. Jeste, ima tu nešto. Tako su ne, dobro, u tom filmu je tako dobro epoha odrađena. Ono što je epoha... Nije, dav, nije, dav, nije mnogo daleko, to kad, gde se dešava, da, da, da. A treba, ipak treba ono napraviti. Jeste, jeste, kako ne. I onda, pogotovo to, taj izgled, ovaj, izgled žena iz tog perioda. Mm. A ona je baš kao lepa žena iz tog doba. Lepa žena iz tog doba. 15 godina filma, našli su se zajedno Verica Nedeska I Toni Gojanović. Toni je ovaj Splićanin, jel tako, s kojim se povaćari vojnik u krevetu, a ona je Verica Nedeska. Eto, I njega nisam imao prilike puno vidjeti. Udica. Da, da, da. Predivna je. Tako da, eto, ima slika ovdje, ako bi želeo da vidiš kako izgleda vrijeme, ništa nije. Nije taklo vrijeme I dalje. Maturi, evo definicija nabarenosti. Ajde. Koji je izgovorio gost festivala Mlade rakije u Ljutovu. Taj zna, već taj zna. Ovo je definicija koju ćemo sad prihvatiti. To ćemo sad prihvatiti definiciju I da će nabarenost. Svi pijeni, a niko nikom ne jebe mater. E, to je to, pa to ti nabarenost. Da, nabarenost. Da, nabarenost. Da, da. Ovej, Daško, ti ne piješ dovoljno, to je glavni problem. Da, to si ja stalno govorio. Ovej, pa kaže, svet će spasiti molitve I mlađina dobrota. On mora. Ovej, on mora početi piti zašto. Ej. Pad Italije. Pije sasvim koliko želim. Gledajte legendarne domaće filmove Pad Italije I Pas koji je voleo vozove. Ono, kurir, ima, u kurir televizije. Na kurir TV. Da, da, da. Dok se deca rađaju u budućnosti lepa, rekao je Andrija Milošević. Sjajno. Oh, majko. Otašević konačno igra Crnogorca. Kladionica. Izgleda će Rusi preući u EU nego Srbija. Pa da, izgleda. Porodila se Ana Sević. Pevačica Ana Sević. Juče se u GAK Narodni front donela treće dete, fond za treće dete. Nastavi sukob iz emisije Tanja Jovana hvali sebe na inteligentna I Jovana Tanja je dežurna budala. Mislim, Tanja se svaka osoba je pametnije od ove... Čekaj, Jovana Jeremić ima kao sukob iz emisije. Da, ona ima kao Ami G show. Da, da, da. A bila je u Ami G show? Aha. Nisam misli, mlađe, zamislite. Ja mislim da ja to ne bi smjela da gledam. Ja to ne bih smjela da gledam. Ja ne mogu. Znači, ne mislim, gledaš Ami G show koji je gost Jovana Jeremić. To je mislim, ja bih stvarno bi mi stalo čukao. Da, da. Ne znam, ja bih se, znači, izlio bi mi se, ja bi mi samo povređivao. Izlio bi mi se mozak u srce. Ili sam, sam ja bih uzao, pa bi se ono šestarom bao u butinu. Sami si to, ja to ne, ja to kao, znaš kako to zamišljam, onda to je... To su baš ljudi koje mrzim najviše na televiziji. Jeste, jeste. Ognjen Amidžić I Jovan Jeremić, njih zajedno kad bi video mogao bi stvarno da mi ono, srce bi mi, ispovraćao bi svoje srce. Da, bi se grlo, da se u jednoj emisiji nađu osoba muškog I ženskog spola koji je jednako mrziš. Jednako mrzim, da. Ali više bi trebalo mrziti Ognjen Amidžić jer je on pametniji. Tako je, Ognjen Amidžić nema papir. Ne, nema papir, da. Ognjen Amidžić je krivlji. Ne bi trebalo, tako. Ognjen Amidžić je krivlji. Ognjen Amidžić je sam zlo. Bi mogao bolje da hoće, ali neće jer zna da Namidžić je sam zlo, a Jovana Jeremić je zvezda cirkusa nakaza. Da, ona je zvezda. Razumiješ? Da, jeste, jeste. Ona je u vlasništvu, nju P.T. Barnum, ja bi ga imao, Željko Mitrović, drži u svom cirkusu nakaza I s te strane ima, ona kao ne možeš I kriviti, ona verovatno ima papir da to što radi. Da, da, da. Su diskutabilne poslovne sposobnosti, a Amidž je... Zna dobro, on čak I može bolje. Može bolje, naravno. Da, ali on jasno on je odebrao da bude, ne, da bude taj ono, spuštač I kuva nacije. I spuštač standarda svih u svakom ono, u svakom domenu. Ono, jednostavno. Tako da jeste on je krivo. Išlo, više mu odgovara da podjeva, jer, znaš, ju jebate, ali one provodađije emisije na Pinku, to se vidi mene. Ja povremeno dobijem od našeg druga Krudija sažete. Znači kako to izgleda? Većina pacijenata te emisije, štićenika te emisije, tu emisiju za uprodavađije. To je nešto najtužnije na svijetu. Ti ljudi, pa pošto su to uglavnom, to su baš isti svaka emisija sedi neka osoba I čuti pored, ne zato što nešto ima mudro da kaže, nego zato što je zato što jede zid ili se ono našline, ne, jako pa to kao da I sve to je pravi cirkus nakaza, to je baš onako, to je iskorištavanje ljudskih psihofizičkih nedostataka u komercijalne svrhe. To je TV Pink. Zarađivanje na ljudskim psihofizičkim nedostacima ili iskorištavanje njihovog lošeg imovinskog stanja. Pa više to glorifikacija toga I pravljenje od toga. Da, to je u drugom kolenu. I onda sledeće stvar, ti mrziš Marinka u baru. Znaš, to je to. Da, to je to. Naravno, iz toga se toga. Tegaš, ja ovo ne bi da gledam, ja ovo ne želim, ja ovo nije u redu. Šta je? Šta je, a, intelektualac? Ako neću da gledam kako zajebavaš te ljude. Maoizam. A ti kaš, neću da gledam kako zajebavaš te ljude. Pošto ih zajebavaš, praviš od njih još veće debile, praviš, teraš ih da se ponašaju tako. Naravno, cirkus, to je cirkus nakaz. Pravi, najbolja definicija. Svega na Pinku. A pogotovo reality show-a.
Kaže kaže oni oni emisiju pa ćemo emisiju za prodavači, mislim pošto. Da, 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 da. Ovaj ja imam ovako. Tanja Savić Daš, uprosto sam Daško, je muškarac po mojoj meri, Draško je muškarac po mojoj meri. Moj Daško. A dobro, nešto ja skoro nikad ne vidim svoje ime in print, jebi ga, i onda skoči srce. Ne, retko, Draško se još I pojavio, ali Daško nikad. Tanja Savić je otkrila pravu istinu o gradonačelniku Banja Luke. Daško je muškarac po mojoj meri. Iako su u više navrata uslikani zajedno, pevačica tvrdi da je slobodna, ali da bi Stani Vuković išao uz nju. Pa su joj zato simpatične priče o njihovoj vezi. Nikad ne pijem alkohol ni privatno, pogotovo ne na nastupima. Ako popijem čašicu nečeg, ja se napijem, kaže Tanja Savić. Tanja Psiholog Savić. Me oporavio trauma, Ognjen je kriv što me spojio s Jovanom. E, prelepo, evo to je ovo što ti pričaš. Da. Tanja je na prazničnom izdanju emisije Ami G Show napustila studiju nakon koškanja s Jovanom Jeremić. Dobro, Tanja, ja stvarno ne znam ništa o tebi, ali stvarno, kao, čim si dozvolila sebi da budeš uvučena u razgovor s Jovanom Jeremić, you lost. A dobro, ona je već tu, misli, kako bi rekao, ne znam ništa o njoj, ne znam ni kako zvuče. Žiko Bretković 2000 sa osvetom. Da. Nije na isti način, to ja hoću da vam kažem, nije na isti način. Nije. Znači, Žiko Bretković je eksploatisan drugačije. Pa, Žiko Bretković ti je jedan vrlo, ono, kao... Nije to, to nije, to je kao što je... vreme takvo. Znači, a to je kao što je kamera obskura početak fotografije. E, to otprilike. Tako je Žiko Bretković početak pa, da, kao Mr. X i ovo sve, nešto kao svi, cijela ekipa, zapravo svi jupiterijanci koji su okupljao. To je malo cirko znaka, ali nije bio zlonameran. Nije bio zlonameran. I plus nije ono kao, to nije bio poslovni model tih ljudi. Ne. Ovo je poslovni model Željka Petrovića. Kažem ti, da. Baš je ta veza. Jeste. Proto. Tako daleko. Je. Ali sa ono 6000 inovacija dođeš do... Jeste, i ono jeste bilo pionirsko. Mislim, da, pionirski pogled, jer je bilo mislim, ono... Okej. Okay. Znaš, nekad ima i ono kao laughing at you i with you. Ovo, naš, naš, e, ono ovo je bilo with you, a bilo sad je with you, at you. Da, I to je najveći problem. Sloboda. Najteža uloga roditelja od svih uloga njajitelja. Sloboda Mićalović. Lepa žena. Večeras drugo polufinalno meč. Ja to su juče svi u jednom trenutku pričali po Twitterima i ono ja sam to komplet prokustio. Koga boli dupe kad mislim gori nuklearka, razumeš? Nije, Bog mi, značajno ljude bole od. Mislim gledali su oni to, komentarisali su ono neku, bila neka kao neka umetničarenje pesma je bila, pa je bio Aca Lukas. Kao bilo se Aca Lukas je naš. Aca Lukas je ne, bio je kandidat. Ne, ovo naš, a ovo su kandidati za kandidati za naše predstavnika. A-a. Dušan Svilar I članica grupe Luna Zeina Murekić. Kaže, Dušana Svilara je proganjala Miljana Kulić. Da. To su tehnike, nisam mogla se sepiti. Pa je bilo nešto, da, neki. Spremni za borbu. Pored Dušana, Zejne I Tijene večeras će muzičke snage odmeriti Srđan Lazić, Julijana Vincan, Marko Nikolić, Zoe Kida. Pa zar nije ona bila juče? A bit će ceo taj B92-kaški ono, Strong Independent Woman Movement. Tako je. Ove, a orkestra Aleksandra Sofronijevića, Čegi I braća Blues Band, a je Euterpa, e, bit će I ostali muzeo, Euterpa, Kaliopa, Kaliopa. Erato, da. Clio, da znam sve. Velpomena, te psihora. Bravo. Jeste, ja sam njih morao da ja sam njih crpio. Ja sam tako dobio dva iz latinskog jebiga. To sam sve nacrtao za kabinet. Euterpa, Clio, Erato I neka još. Treba, koliko ima 9? 7. 10. Ovej, da. Roche Ethno Band. I za kraj mlađo, Gramophonized, Dionino. Gramophonized, kada ima i Gramophonized, bit će iza nas. Odlično. Ljudi, dragi. Aca Lukas I Bajaga se zakačili u backstage-u. To mi daj, dobri to, stari. Da. Jel bio stari ono programiran fight ili ono, mislim, ja iskreno, mislim, Prezirem sve vezano za to. Nisam vidio jedan sekund. A volim Bajagu. O, Tijana Dapčević I Leontina u tandemu napadaju final. Zamisli taj majka koji je jebog kraljica iritantnosti. Tijana Dapčević I Leontina će zajedno da nastupaju. Ne znam, ali to isto... Pa to je u muzičkom smislu Jovana Jeremić I Amidži. To je muzički ekvivalent tome. Ono. Teško objašnjeno. Ljudi... E, ljudi, vremena idu rđava. Patreon.com kroz Daško I Mlađa. Obnovimo Patreone, a PayPal damo na najznačajnije dugme na našem sajtu, ono belo. Na našem plavom sajtu, na plavetnilu našeg sajta, beli mesec u vidu dugmeta podrži Daške mlađu. Tu kliknete, vidite sve podatke kako možete da nas podržite I mi vam onda budemo zahvalni I duhoviti I smešni I pametni ponekad I, ovaj, I upućeni još ređe, ali ovaj, kako se zove... Ali vas zabavimo, ljudi. Ali vas zabavimo. Da. I bogati može da zabavi. Tako je, da, i bogati može da zabavi, zapamtite. Tako da donirajte.
čujemo se u ponedjeljak. Ćao, ćao. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.